Brate, za tebe veliki. Ej, a ja ušao u 9 i ja već sad neki me nešto pitali tu, ja krenuo da odgovaram. Ja rekao, nemojte da neću puno, rekao, čekam Osmana za emisiju. Moraš da vidiš ženi što sam spremio večeru. Sada mi reci, svi do nekad ovako gibanicu. Nisam vidio, a nisam ni probao, morat ću da mi doneseš kojom prilikom da probam i ti. Nije problem. Pozdrav ovim putem za tvoju porodicu, suprugu i decu, naravno. I da ti se zahvalim što si mi pružio tu čast da dođeš kod mene na TikTok. Ne smeš cigaru. Osmane. E, Miki, mora sa strane cigaru, inače će da nas blokiraju. A nisam znao to, ja već pokušio 2 dok sam te čekao. 10 minuta imate kaznu da ne vide vas na ovom srču, samo da znate sad kako je. Dobro, a je, bilo je nešto meni izašlo ono. Jeste. Ne smije, mora se pomeraš da nisi na ekranu. Važi, nisam znao. Vidi, proučavam TikTok 2 dana od kako mi je Kristina to dala. I šta vidi, kaže za TikTok? Toliko budalaština u životu mom nisam vidio. Raspirivanje nacionalne mržnje, svađanje ljudi, katastrofa, a smeta im cigara. Ovi se vidi, ja ne vjerujem, vidi, ovi viču jedni, ne sad ruže, tapkaj, lava, rukavicu, to. Ja gledam, ne vjerujem šta se dešava. Šta je ovo? Osmane, ništa ljudi, ja ne zameram nikome ništa. Svako ima pravo da radi šta hoće i ako neko zarađuje tog, neke živi zdrav. I treba. Ja ne bi to, druže, mogo leba da nemam da jede. Vidi leba da nemam da jede, ja ne bi rekao nekom tapka i šalji mi lava. Što meni neko poslala? Vidi, ja nemam ništa protiv ko to radi. Svaka čast, neko ima želudac da šiša te ovce, da im šalju te lavove, ruže, neke kad... Ne znam, ni ja ne razumijem. Ja gledam, vidi, sad dok sam čekao vas, ja sad listam to. Najviše volim one iz Indije što donese hranu, pa oni igraju igricu, pa dobili 2 kile brašna ulja, to mi je interesantno. Vidao sam ih usta na TikToku, da otvorim mirkmo. Joj, Miki, jebate. Ali ostane, nije mi to, druže, ajde da sad oni se, evo sad imaš radio emisiju, mi tu pričamo, ti me nešto pitaš. Druže, oni se svađaju, vređaju, takvih reči, takvih... Ovamo rat u Palestini, ovaj jedan je za Palestinu, jedan za Izrael, tu kao šaljite me, ljudi tamo ginu, sunce ti poljubi, vi na TikToku kao nešto. A prostori, zato ja kažem, zadruga, mogu da kažu zadruga ovako onakva, zadruga je uspela ono što nisu mogli političari na ovim prostorima, što mnogi diplomate nisu mogli, da izmiri običan narod i ljude, gde ljudi gledaju zadrugu, gde se mi družimo u zadruzi, niko ne gleda ko je odakle. Ja nikad nisam, nešto mi piše, a just, nemam veze. Ja nikad nisam gledao ko je odakle, gledam kakav je ko čovek. Znači, u zadruzi ne postoji toga koliko ima na tom TikToku. Pritom, to su mladi ljudi, Osmane, koji ratni ne pamte. Odakle tolika mržnja, umjesto da rade na pomirenju, da se druže, da se to zaboravi, da ne bi do toga došlo ponovo u budućnosti, oni raspiruju ponovo tu... Osman, ja sam šokiran. Šokiran šta sam za ova 2 dana video na TikToku. Zato što to pali za te giftove, za to oni se možda, Miki, tu i dogovaraju između sebe i pljuju se, a posle se ližu i ljube. Ali je to strašno, strašno. Izvini, moram samo da pomenem malo da mogu da... Ako ne možeš da ih pobediš, ti pridružim se, brate. Pa ne mogu, vidi, ja bi mogo kod ti da vodim tu neku emisiju, nešto. Razmišljao sam ja o kuvanju, YouTube kanal i to, ali to sam batalio, odustao. Ali da ja sad sedim tu da igram neke virtualne mečeve s nekim ljudima, da mi neki ljudi koje ne poznajem šalju neke giftove da bi ja pobedio neke tu, ne znam ni ko su, ni šta. Opet kažem, ne osuđujem ko to može tako. Ja kažem u svoje ime. Prije bi išao kanale, kopao nešto, bi to ne mogu, razumi me. Jer bi smatrao sebe... Ti si popularan, brate, jako, i razumeš, i to ti je sada. Sutra već dolazi neki novi ljudi. Ja vidim da ni ti... Ja verujem, ja sam malo starom budan. Ja nemam Osmane ni Facebook više, ni Instagram, od kako sam se oženio. Ja sam sve to pogasio.
Dobra, Šta će? trebalo bi da napraviš neki YouTube kanal, brate, dosta si popularan, da Da. iskoristiš to tvoje Do. znanje i umeće i da preneseš ljudima. Ljudi bi te Do. gledali i pratili, brate. Da, kaži ti meni, jesi ti to stavio neki filter, deluješ mlađe neg ja. Ne, bre. A si bi kakav si bi, kao lutkica, deluješ mlađe, kod da sam ja stariji 10 godina, ne ti. Ne, nego imam samo svetlo. Svetlo mi je ispred ovo moje. Osmane, ugojio sam se jako, 139 kila imam, nikad volki nisam A bio. ja bi na tvom mestu, brate, ćuti, žena ti kuva, Ne, ja kuvam. Ja kuvam. Ja kuvam. dobro, a ja Dunja, ni... dođi da pozdraviš se ka Osmana. Kako da te pitam, kako je Dunja prihvatila brata? Odlično, dokaži zdravo čika Osmane. Sjetiš kad smo bili kod njega? Kaži ćao, Ćao. mahni. Ćao. I sjetiš kad smo bili kod njega? Kad je tata Da. uzeo zvuk. Kad je tata dobio na poklon zvučnik Bang & Olufsen od 6.000 maraka u ono vreme. Tebe Ej, sve to da lepo, je ne pitam zameram ja Miki. nikome ništa, nek mi malo to sve, ja sam izgleda očigledno još u tom nekom vremenu malo, meni to sve čudno Osmane, razumeš? I žao mi što to tako, ok, sad evo ja i ti pričamo, na primer, ti pričaš nešto, imamo temu, ti si za jedno, ja za drugo, pa da raspravljamo, ali da se svađamo, da vređamo, to mi je katastrof, bez razloga, Ma razumeš? ne, tu su, znaš, ja to ne radim i ne volim. Ja čim to vidim, ja izbacim, brate. Ja neću da Da, se ali vidim da nerviram. mnogi zadrugari su na tom TikToku i da igraju tuku po tim mečevima. Ima ih dosta. Ima ih dosta. Ej, znaš za anegdotu, to bio danas Joca iz Blica, radili tu neki intervju, sliko mene, Dunju, Arsenija, Jelka i to. I kaže, Joca, ali ti znaš anegdotu sa Marijanu Zoljićem koju? Pa kaže, neki otvorio pod tvojim imenom, kaže, taj TikTok, Marijana misle da si ti, kaže, poslala ti neki poklon od 1.000 eura. Te posto ja da prođe, nisam ja. Ja rekao, što ni poslala na poštu, kakav ti to kupiš Znači, Makica se zajebala jebote, Da, kao što ona ali dobro, misle, ni... taj Miki se dobro vodio, brate. Da. Pa noć su živi i zdravi. Miki, spomenuo si malo pre radio emisiju, pa eto da te pitam koliko sam nešto načuo da će se vratiti na velika vrata u A elitu. dobro, vidi, istina je 90% što sam rekao, Milan Milošević se vratio na velika, ja se vraćam na mala, kroz dubiozu verovatno, na moj staro radno mesto, ali bitno je da sam i ja u igri, razumeš? O, Pa faj. dobro, naravno, Treba ja da sam uvek počnem, rekao da, već. treba da počnem da radim u zadruzi, kao neka, mislim, nije to klasičan voditelj, imaću drugačiju malo ulogu, plus neću imati taj status kao voditelj za to vreme kada sam tamo, Pa nego to će nešto kao što sam ja vodio radio emisiju, ali da, ali imaš... ja ću biti ravnopravan maltene sa njima ta 2-3 sata koliko budem, da će oni moći meni da kažu, neće morati da me poštuju kao voditelja, sad ja njima kažem svašta, oni meni ne mogu, znaš, ja sam i tražio takav odnos da ti ljudi mogu i meni da kažu ako ja njih sad tu nešto pitam, ej kako ovo, šta sad dešava se, šta je aktuelno, dok, a šta ti meni i ti si Dobro, ovo, to će ono, biti ja taj nešto nemam novo, nešto problem. zanimljivo, Miki, verovatno. Šta kažeš? Pa kažem nešto novo, ali bit će zanimljivo kad Biće će u jako pitanju... zanimljivo. Nema sumnje da će biti dobro, sigurno. Kaži mi, brate, kako gledaš na ove nove reality igrače? Meni je eto, lično nešto tu sve... Još je rano, još je rano, znaš kako, ima Da, sad ima ovo, dosta, brate, glinenih tamo lutaka koji sede tamo, ali ništa, ne znam Osmane, šta će oni tamo. uvek je bilo, samo što je uvek bila neka mnogo jaka priča, uvek je bilo, oko dvoje, troje, eventualno četvoro, petoro ljudi se vrti glavna priča, nas 10 komentariše, ako nismo, nekad smo akteri, nekad komentatori, zavisi kako kad zaseremo, kad uđemo u reality, i imaš ove što su tu da bi ispali. Jer ne bi vidi, kad bi svako imao tu prostora, ne znam koliko, to onda ne bi se znalo ko pije, ko plaća. I treba da budu ti, ali vidi, znaš kako, njih ima tamo koliko, 40, na primjer. Dobro, ima ih 20, trideset. 24 časa traje dan. Znači svako od njih ima pola sata da da
da li kvalitetnog razgovora, ogovaranja, nešto pametno da naučiš od nekoga ili nešto. E sada, zanimljivo je to sad što se dešavalo oko naše prijateljice Matore, gde je ono, malo smo, znaš... Da te pitam, šta misliš o toj situaciji, eto, Matora, Anita? Pa sad ću ti reći... Kakav je tvoj sud, Miki? Evo, Matora, ja sam bio i pozvan na tu famoznu svadbu, nisam bio. Mene Matora pitala šta mislim o svemu tome, pošto ona je emotivni, taj invalid, i to meni nije jako žao što tako prolazi u tim vezama. Ja sam rekao, ako si ti srećna i ja sam, neću da se mešam. Ja sam jednom u životu prijatelju rekao nešto, pa se on na kraju pomirio sa njom, tako da, da me to ne zanima nikad više. Nikad više, na kraju nisam ni prijatelj više, ja, razumeš? To je tako uvek u životu. Ljudima koji vole, to je njen izbor. Pri tome, Matora, ti si gradski tip, prošla si svega svačega u životu. Kako si ti dozvolila da tebe prejebe tu neka devojčica? U startu to nije dobro bilo. Znaš zašto nije dobro? Nebitno, opet ja kažem, ja sam čovjek koji nema predrasude, ali pričam ako već hoćeš, Matora, da ženiš nekoga. To je neko koje sa 16 godina zatrudneo. Kažem, nemam predrasude, dešava se. Dešava se. Sa 16 godina si zatrudnela. Rodila sam nekom tipu nešto, kao čujem isto nešto, sumnjivo, ovo ono dete. Pa si onda pričalo za tebe sve i svašta, neću da ulazim da liste, nije niti me zanima. Ulaziš u reality, ja sam tada bio učesnik. Ludo se zaljubioš u Marka Markovića, vidi ljubav da se rokne hoće zbog njega. Malo, malo, tuc, muc, tuc, muc, na kraju ona smuvala sa Zolom. Ti si jebala s Miranjenim bivšim dečkom Zolom. I ti napala nju žaviš. Pa si ti normalna. I onda mene pita šta mislim. Otkud ću i kasni šta mislim? Jel ona kad se zaljubila mi njenog zdravlja i to, hej. Pa ona, pritom, i sad ona kaže, ja nisam imala emocije pro Zole, a znači, ti, znači to ne važi ono pravilo što žene stalo kažu, ja dok ne osetim emociju ne mogu da sprcam. Znači i žene mogu da se prcaju bez emocija. Dobro da si nam to priznala makar, razumeš? Pa šta je tebi Zola bio da ti... Ja sam za tu malu još tada rekao. Zola je bio inat, kako ona kaže. A znači to si iz inata prca. Ja kažem, to sam malo rekao još tada, kad je Jurila Marković, ta je po svaku cenu žela da bude bitna, da ostane u realitiju, da ovo, da ono. I šta je najbitnije? Kaka je to Matora famozna moja drugarica Prepička, da ona od, u svakoj sezoni od strej tribe napravi gej? To mi je nejasno. To znaš od mali nogu da li si gej ili nisi, jebote život, ili imaš te afinitete ili nemaš. I ja to nemam ništa protiv i podržavam i šta ti ja znam. Ali da, ovaj, da, to im je posljednja, odjednom, odjednom se otkrile, tako je, odjednom Matora vas otvorila mu dušu vam, da, vas iz, da izađete iz plakara, kako se zove, da bi vi postale lezbejke, šta, nebitno. Znači i to mi deluje da i to bilo da bi ušlo u red, da su danas te mlade devojke na sve spremne da bi bile na televiziji, da bi bile pite, da bi zaradile pare, ne znam šta. Znači Matora sama skriva zin, i na kraju te dopisuje se s drugom ribom na dan svadbe. I znaš šta je najgore? Evo, što će se naša drugarica pomiriti s njom do kraja javiti. Iz futoga, brate. Pozdrav, pozdrav. Nastavi, pričaj ti. Kako se zove, znači tako da to je to, ne znam šta da kažem. Samo ja mislim da je ona, da ona nije napravila samo problem sa ovom devojkom iz Hrvatske. Cigara. Miki cigara, jeboti. Zaboravio. E, vređaju se na tom TikToku. Znaš kakvi ružni reci sam se nagledao za ova dva dana, kako ste mi ovo instalirali to. A Miki ima i pameti stvari da vidiš, brate. Aha, evo, napisao je nešto lavanski. Pa ne, koga bi vratio? A svi do ja sam resprije, resprije. Ne, ne, nisam te sačuo. Pa kažem, odmah čim vide pljugu, odmah naprave presek. Da. Dobro, šta se ne vidimo, je tako? Pa vidimo se. A, vidimo se, dobro. Vidimo se, vidimo se, vidimo se. Kaže šta je piše, šta kažem za Dejana Dragojevića? Privatno ga ne znam, ne poznajem, kako on vodi život, šta radi, to je njegova stvar, ne mešam se, kao reality učesnik se nikad nije dopadao,
i ti njegovi postupci, ne, a privatno ne želim čovjek da komentariše njegov život, to je njegova stvar, ko što ne komentariše moj, što bi, kad smo u realitiju, može on meni da kaže što će ja njemu, tako važi i za ostale koji nisu. Sad ovi koji su aktualni, naravno, kad te pitaju novinar, ja tebe doživljam kao novinara, sada gde me pitaš, ja ti dam odgovor, ali mogu da pričam o njima, o njihovim postupcima, o realitiju, što ne znači da to nije ispravno, možda je to ispravno, možda ja grešim. Razumeš? Da, razumem. Po mojim nekim merilima i pravilima, ne sviđa mi se njegov ponašanje u realitiju i kako ga igra, a privatno ne znam. A moraš priznati da je dobar, takav kakav je dobar igrač. Da, ne, svakako zanimljiv, vidi. Ja se sa njim svađam na krvi nož tamo u realitiju, svašta kažem, a ja bi pukao od smeha. Pukao bi od smeha, ili meni zanimljiv kad krene da kenja, da vadi nešto, da izmišlja, da zajebava, znaš, opasan je, ima jezik. Ja bi se nasmio, ali mi glupo. Ja sam njemu uvek prašto i to, mi smo se tamo i svađali i ružni reči, ali posle, ja nisam glup. Ja sam čovjek koji se naljuti. Znao sam da plane, znao sam da ošamarim, da ovo da ovo. Ali ja brzo oprostim. O razmišljanju o Mensuru u ovom realitiju. Pa kažu svi da se normalno ponaša, da je fin i nisam nešto ga mnogo pratio. Kao reality igrač mi se nije sviđao i to sam dao izjavu. To sad, da, sad je sušta suprotnost od onoga što je bio. Pa znaš kako, svako ima pravo na promenu, evo ja sam čovjek koji se promenio, ima pravo i on na promenu i to mogu da ga podržim, ali kao reality učesnik za mene, jedan od najgorih reality učesnika s kojima sam ja imao posla za moji 12 realitija. To je moje mišljenje. E sad, znači ja tu njega nisam uvredio ni sad kad krenu ti njegovi da vređaju. To, da vidim. Ali meni to ništa ne smeta. Ja samo kažem, po mojim pravilima i mojim, možda su moja životna pravila loša. Ja to ne znam jer ja sebe ne vidim sa strane. Ono šta sam ja doživeo od tog dečka, a želeo sam mu samo najbolje u toj sezoni gde smo bili. Gde on na kraju došao mene da se zove, da svašta. Gde sam ja prso i rekao, čoveče, daj bre više. On je mislio da mi ja želeo, ja mu stvarno nisam želeo ništa loše, ali po meni, na šosti starom, tamo stalo tevici, na kraju se izljubio, izgrlio sa carem, a naljutio na mene i Stefana koji smo bili sve vreme, ej, smirivali ga, nemoj ovo, ono, čekaj, stani, to za Milicu, za ovo, za ono. On na kraju s carem se izgrlio, kog je non stop provocirao, teo da se bije s njim, vređao ga, da je najgori čovek, taj valja, ja i Stefana nismo valjali koji smo bili u Stepe. Tako da ne bi trošio više reći, neki je živ i zdrav, i on, i svi, svako zaslužuje da se promeni, samo ljudi ne treba, ko što vi imate pravo na vaše mišljenje, ne treba, znaš kakvi su, šta je problem kod reality gledalaca? Što se oni tako strasno vežu za neke učesnike, i sada, da njihov učesnik uradi najgoru stvar na svetu, oni će ga opravdati. A da onaj koga ne vole uradi najbolju stvar na svetu, a džubre, gad, dobro, nije. Svi mi imamo i dobrog i lošeg. Duplo, duplo, sve duplo, brate. Tako je, ljudi su osmane, ljudi su pristrasni, puni mržnje. Meni inače kad kažu ti mrziš ovog, ne druže, ti mrziš mene čim tako govoriš. Miki ne mrzi nikog, Miki svakom da šansu i oprosti, sutra da mi dođe i taj Bensu da zakuca na vrata, kaže, ej, Miki, bi nešto pomogu, pomogu bi svakome. Ja i Dejan smo imali ružne reči, naopako, i znao da ja nemam neko mišljenje o njemu kao reality učesniku, da mi je katastrofolan i sve to. Ali opet smo se čuli, bilo, ej, čao, zdravo, izvini ti, šta je bilo, bilo je, razumeš, želim dečku puno sreće i to. I ovo, svi što su ga ovo blatili i što ga vređaju, što je dečko uzeo veru koju on želi da veruje, ja to nikad nisam uradio, niti ću. Vera je lična stvar svakog čoveka. Sutra možda mi se Buda pojavi, ne znam šta da postavim budista. Ja neću menjati veru, poštoj me zbog predaka svojih i to, i sve to stoji, i nemam ništa protiv. Ali ako neko, vera je lična, ja sam se rodio kao Srbin, a vera je lični izbor. Ako od nas sad kao, ako nisi više pravoslavac, ne možeš da budeš Srbin. Ne, možeš ti da budeš, ti imaš Nemca, katolika, Nemca, protestanta, Nemca, luteranistu, Nemca, islamistu, muslimana, ne znam šta, ali on Nemac. To je njegova vera i ne treba dečka niko zbog toga da vređa. Ali to sad ko da pritaš da su Jugosloveni u pitanju, brate? Pa jeste, ali vidi da se, na šta je,
to je isto tema jedna velika, o kojoj ja jesam, nisam ja jugonostalgičar, jugo, to da je valjalo ne bi se raspalo, ali sam jugonostalgičar u smislu Ne, kažem stvari ti sad, Miki, izvini sad što te prekidam. Možda ne mogu da ti objasnim. Kao što kažeš, koje... Nemci postoji, ovaj katolik postoji, razne Da, vere. kapiram. Da, kao što su bili Jugosloveni. Da, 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 da. o, To sam teo, da, ovo o, možda budeš Srbin, da, možda da, budeš samo ovo nisu musliman. Jugosloveni nisu bili nacija, nego bila zemlja sastavljena. Inače, šta mene jako nervira, ja zaista, ne šovinizam, ja se grozim i nacionalizma, jer na ovim prostorima svaki nacionalizam je na granici šovinizma. Znaš, jer kod nas je to nemoguće. I ja to ne volim, jer DNK je osmane nešto nepogrešivo, razumeš? Uzmete, ukucate DNK, vidite da ljudi s ovih prostora imaju isti DNK, sličan, da se slaže jako mnogo. Tako da, ovaj priča, vi ste ovi, druže, živeli ste zajedno, ženili se, družili se, ovo, ono. Znaš, pustite da se ne bi dogodilo to što se dogodilo na prostoru bivše Jugoslavije. Učite decu da treba upoznati da nisu svi Hrvati loši, da nisu svi Bošnjaci loši, da nisu svi Srbi loši, Makedonci, Crnogorci, svi bivše Jugoslavije. Ne može se na osnovu pojedinaca generalizovati čitav jedan narod. I to je problem što danas na svi, u svim tim prostorima ljudi uče, šta da kažemo za Nemce? Logori, Auschwitz, Dachau, ratovali s celim svetom, pa evo, Nemci sad glavni u Evropi vladaju i nama, pitaju se za sve. Znači, hoće ti kažem, učite tu decu da treba pružiti priliku družiti se, ako budemo ih učili ovo što sam video za 2 dana na TikToku, pa ratovat će za 50 godina ponovo, razumeš? Da. I to koji 50, možda i u skorije vreme da bude, ako Ba, bude. ko zna? Kaži mi, malo smo se uhvatili druge teme, ali nema veze, nek ljudi čuju i možda i nauče nešto pametno da čuju o I tebi, tako da. još nešto bih hteo reći za zadruge. Ljudi kažu zadruga, ovo, ono, ne znam šta. Vidi ovako, što se tiče nasilja, ja sam ga gledao mnogo više u filmovima, serijama, ne znam čemu. Zadruga, mi smo takvi kakvi smo tu što učestvujemo. Zadrugari ne vode državu ili da zadrugari ne odlučuju o životima ovih građana i bilo koga. Tako da zadrugari su najmanji problem. Ako je zadruga problem ove države, ova država nema nijedan problem. Ne razumem što svi kao upiru prst u zadruga, zadruga. Ti možeš da uzmeš daljinski i da prebaciš ako ti se ne gleda. Ima tu i druženje i ovako. Ljudi su tu zatvoreni, psihološka igra. Dođe do eskalacije, dođe do svega. Svi sankcionisani. Druži, ja sam nosio nanogicu godin dana. Po mene je došla policija, tužilac, sud. Znači, televizija Pink to sankcioniše odmah. Razumeš? Evo Da. ovaj nešto, da, nebitno. Neki Ništa ti spontani narod, komentari, evo na primjer većinski narod ja ne sad misli čitam. tako. Možda bude zbog čega, morate da shvatite ljudi, to što sam pričao, to je njegova stvar, zbog čega je on promenio vešta, u to se ne ulazi. Da li ja možda mislim ko ti, ili ne mislim, ne interesuje me, razumeš što ljudi kaže, ja poštujem, da bi neko poštovao moju veru, pravoslavnu, ja moram poštovati drugu. Evo gledao sam pravoslavnog popa u Palestini koji kaže, Muslimani u Palestini su sačuvali nas, su veru tu, nisu srušili jednu crkvu, mi sarađujemo, mi smo prijatelji, ovo ono. Gde je čovek na strani Palestinaca, koji su totalna vera od nas. To šta ja mislim lično, zadržat ću za sebe, koja vera meni najbliži. Meni je najbliži anarhoprimitivizam Đorža Žazana, koji je za totalni povratak prirode i ovo i ono, znaš. Zove se anarhoprimitivizam, tako se zove. Nije to religija, nego pravac u anarhizmu. Nije ni bitno. Hoću da ti kažem, ljudi morate znati da su to neke lične stvari u koje se ne treba mešati. Ja mogu da kažem za Dejana da je loš kao reality igrač, da vređa ljude najniže, da ovo, da ono, to mogu. A ovo ne smem da diram, jer to je njegov lični život, njegova lična stvar u koga će on da veruje i to se ne dira. To se ne dira. Naravno, naravno. I nemam pravo ja na to. Me Ništa, pitaju za pređimo. Janjuša, ne znam šta da Miki, kažem. da pređimo sa Vere na Janjuša i da uvadili Da. od njima šta Vidi, misliš. katastrofa. Nemam ja ništa protiv. Zaljubi se, druže, ti. Nije problema. Zaljubi se u neku poštenu, u neku čeljade. Kako nađeš uvek te neke veće barabe? Pa si toliki konj, čoveče Božiji. Misliš da Jesi Janja toliki konj? ima
Vidim, to boravčina teška. Evo ovako, vratit ćemo se, Osmane, ti si čovjek koji prati Zadrugu godinu. Ajmo kronološki, kronološki. Evo ovako, imali smo. Mi smo svi krivi što je Kija izabrala Slobu za muža, pa smo krivi što je Dejan izabrao Dalilu za muža, pa smo krivi da, sa što je ovaj prvi. Što mene briga bre za vaše, ajde računam, Kija i Dejan su pored toga što su i prevarili partneri, bili interesantne osobe ovako, da ih gledaš sa strane, da kažeš, znaš mogu. Ova, sve što kao je to meni oto, stanija mi otala muža, koga boli kurac. Što mene briga što... Imaš ti neki kvalitet, jes dobar drug, podelila sa mnom parče leba tu u realitiju, pomogla mi nešto, ispričala vic da me nasmeješ, pokazala da si neka ljudina, sem to što ti muž, i pitanje dalje to tako ko što ona priča, pošto tu čujem da nije baš to sve tako kako ona priča, ali opet to njena stvar, svaki ima pravo da laže u realitiju, ima pravo i ona. A dobro, s obzirom da je sestra već znači, bila u nekom realitiju, znači, šta ja nju se zameram, šta ja nju se zameram, druži, nebitno da si se pomirio sa ženom ili nisi. Ja od kako sam se oženio, za mene, ja ni jednom više nisam izašao uveče s drugarima, nešto ja ne smijem, neću, ne treba mi, lepša mi kući sa ženom i decom, jel mi veruješ? Ne interesuje mi, nigdje idem. Ako si već, dete njegovo je već veliko, u školi postoje ti telefoni pametni, kažu vi šta ti tata radi to. Moraš Janju da se suzdržiš. Pa nisi toliki konj da ne možeš da se suzdržiš, razumeš? Da ne znam kakva riba da ti dođe. Ako već kažeš to za dete i sve to, pa nemoj to da ih pričinjaš. I ta njegova žena je neka poštena, žena dostojanstvena, nikad se nije pojavila, razumeš? Kapiraš? Da, šta će mu to? Ne znam, ali možda Janjuš igra reality non stop, ili je... Ili je ali vidi i da igra reality, loše ga igraš. Loše ga igraš, druže, ako igraš reality, opet kažem, to gleda tvoja poruča, gleda tvoja čerka, smem da pijem kafu, to sme. Ja, Coca-Cola sme isto da se vidi. Ej, Coca-Cola! Možeš ti cigaru, Miki, ali malo se samo pomeriš. Da, evo ovako. Pa ne moraš toliko, čisto se ne vidi ovaj. Da, da, evo. Gibanica, gibanica. Ej, da mi je gibanica sad, znači. Alo, Dunja, dođi da ne kipuješ testo, Dunja. Da, profesor Bankice, postala me mama, da te pita kako ti to mama. Bravo, bravo. Opasna je, opasna, vidiš, to je bezobrazna osoba. Ti to ne veruješ, vidi ovo. Nazovem ja Mikicu Bojanića, kažem, deda mraze, hoćeš ti doći Dunji da doneseš paketić. Sad Mikica odmah, ho, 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 Dunja je si bila dobra. Pričala ona 10 minuta sa Mikicom kao da je deda mraz. Ni ne zna ona da je Mikica. Prošlo 3 dana, ja kažem, o šta da zovem Deda Mraza da kažem da nisi dobra? Kaže ona, ni to Deda Mraz, to tvoj drug Mikica. Jel možda ne 3 godine? Provalila. Ona videla Mikicu 3 puta u životu, da je ona provalila da je to moj drug Mikica. Po glasu ga provalila je. Da li je šta su ti deca, čudva je, čudo. Joj, Miki. Kako se snalaziš u Indiji, brate, s obzirom da si tamo, eto... Pa, znaš kako? Mnogi ljudi ne znaju, ja sam mladost proveo u Inđiji. Moj najbolji drugi burazer je odavde iz Inđije. Drugovi, prvi... Poreklo. Nemoj pričati, nisam znao. Jeste. Ali imaš familiju ovde? Nemam pojma, brate. Ne znaš kako Keva devojački prezivala? Rajić. Rajić, raspitaću se. Možda si ti polusremac. A moguće, volim ko baje, brate, volim one tvoje. Da, slušaj. Možda zbog toga. Za prvog velikog brata, kada sam ja ušao u reality, su me prijavili drugari iz Inđije. Došli po mene u Kupinovo i kažu, ajde s nama za Novi Sad, ima neka šljaka da se odradi, bit ću dobar 200 eura. Ja ni ne pitam šta sve u auto. Kažu oni, odveli mi ispred hotela park 4000 ljudi ispred. Ja kažem, šta je ovo, šta treba da džeparimo nekog? Kaže oni, mi te prijavili za velikog brata. Ja kažem, šta je to? Ja imam prvi i drugi program kući.
Nisam imao kablovsku, to nije ni postala kablovska 2006. u Kupinovu. Nisam te imao satelit, moj kum, donala mu tetka iz Nemačke. I ovaj, kažu oni miti, ja kažem šta je velik, kaže bilo u Hrvatskoj, snimaju televizija, žurke, sve vi u kući zatvoren. Ja kažem, ima 100.000 eura da se ostane. Kaj ne zajebavaj, ti to ima. Kažu, ima bilo u Hrvatskoj. I sad ja dobio neki broj, trebao tek u 10 uveče da dođem nared. I taj moj drugi otac što je sad u Kanadi, on je, taj drug što me prijavio za velikog brata i odveo tamo, on je 2006. otišao za Kanadu, evo tamo je sad već koliko, od 2006. I pozdrav za Jocu, mada ne verujem da on ovo gleda. I ovaj, slušaj ovo. Evo ovaj kaže, ne farbam obrve, svi me to pitaju, seda kosa, seda brada, obrve crne, isto to mi malo čudno. Ovaj, hoću ja ti kažem, i oni ovaj kažu, ovaj, tek u desnu uđu, kažemo, idem kući, kakav preveliki brat. I izađe Miljuš, Dušićin bivši muž, na cigaru, i oni se znali iz grada, taj moj drugi, Miljuš. Ej, gde si Joto, gde si se kao došao nam tu neki drugi Skupinova, dobio tek za 10 uveče casting, možeš da ga ubačiš. Da Miljuš nije slučajno izašao na prijugu, ja nikad ne bušao velikog brata, ja seo na Vojvodinu, u autobusu, došao kući. Kakav veliki brat, ja sad čekam od 2 popodne do 10 uveče da dam intervju za nešto što ne znam ni šta je. Da ovaj nije za slučaj na pljugu i da ga taj moj drug nije znao, da su me nisu ubacili tu prekoreda da snimim to, ja ne bi nikad ni ušao u realit. Bio on tu pre jednu godinu dana živeo tu kod mene u kraju, vidjeli se ovde u kafiću u Despotu. Aha. I on nešto kuo, bavio se kuvanjem, nemam pojma šta radio. Ko, Miljuš? Aha. Miljuš je sad na Informeru, tamo neki urednik ili tako nešto. Odušce Jakovljević, muž, bivši. Da, da, ne. Da. Dušu tu neku kuhinju, bre. Nisam to znao. Jeste. On je radio Emotionu kad sam ja bio mi tamo producent i sad je tamo na Informeru. Dobar je Miljuš, pozdrav za Miljuša. Pozdrav, eto, ovim putem, ako gleda ili neko će mu već preneti. Tako da nije bio Miljuš, ne bi ti sad bio po realitima, vrati moj. Viš tako ti tako se je, sudbina, tako je. Sudbina ti se tu preobrnula. Kaži mi, Miki, ti si tada u Velikom bratu, bio si prvi u nekom od njih. Da, bio sam u VIP Velikom bratu prvo mesto, osvojio sam da 50.000 eura. Bravo, jebo, svaka čas, Miki. Red je da uđeš jednom i eto u ovu elitu da pobediš, brate. A ne mogu ja nikad pobediti, jer to je dokazano. Pa ne, dokazano, ostao sam do kraja, ne može, zato što kroz istoriju ljudske civilizacije retko gde ćeš vidjeti, neću za sebe da kažem, ali retko kad pobeđuju ti neki, tu jedino Nadica što je pobedila, da je žena bila no, onako, možeš reći, normalna, znaš, da nije nešto, da nije neka, znaš, čudna priča iza nje. Zašto poređuješ sad Nadicu i sebe? Pa ne, znaš, to ne mislim za sebe. Mislim da ja isto ne bi bio primer za pobednika, s obzirom da moja učešća u realitu isto nisu sjajna i bajna. Ja jesam i ovakav i onakav i srčan i sto i hoću da kažem i nebe, znam da budem pošten, ali znam i tekako. Telo, brate, razumeš ti biti. Ali ne, Osmane, nema to veze. Znaš zašto nisam? Znam ja da budem i makar kaki, znaš. Ovaj, znam ja i da se nakačim nekom navrat, pa kad vidim da je neko, znaš, varan, pa ga čekam da mu odgovorim, da ovo, da ono. A tamo nemam ja baš neke sagovornike s kojima ne mogu da izađem na kraj. Tako da nisam ni ja primer, s obzirom da sam i radio te neke stvari u realitiju koje nisu baš primerene. Ovaj, kako se zove? Ja čitam ovaj kur, kaže ovaj plašim se Kačavendo, kako da ne, u gaće sam napunio. Ovaj, ne plašim se ja nikoga, znaš kakav sam ja čovek. Ja se, Osmane, kad sam u pravu, ne plašim nikoga, a kada nisam u pravu, bojim se, druže, svakoga. Svakog se bojim kad nisam u pravu, vidi, ne spavam. A kad sam u pravu, naš daju ako treba da idem, razumeš? To si lepo rekao, Miki. To si lepo rekao. Ajmo, kad smo već kod te Kačavende, šta imaš, kako mišljenje imaš o njoj? Pa znaš kako, sad ću ti reći. Evo,
na primer, da je sve istina ovo što ona priča za ovu njenu drugaricu kumu, to ja ne znam. Kakva si ti onda kad si ti nas sve vreme nagovarao da glasamo za tu istu? Kako to niko ne postavi pitanje sebi? Pa čekaj, ova žena nas 10 meseci ubeđivala da se glasa za ovu, da je ona divna, da on sa... Sad da mu otkrivaš da je ona najgora? Pa ti skora od nje, lebac te jebo! Ti si nas ubeđivala da je ova dobra i poštena. Naravno, mene nije mogla da prevari. Pa i eto, sad je tu da... Tako je, to je banda jedna organizovana. Ali, na neki način, Miki, ona kad priča o njoj, po Ani, ona priča o sebi na neki način. Pa naravno. Naravno, ali moram nešto reći. Drži pažnju u toj zadruzi. Zna, i ne bi ga prošla ulice, prošla svega, namazana u ono... Ona se mene ne seća, sećam se ja nje iz Zemuna još 90, se ona ne seća, družila se ona s nekim mojim drugovima, nebitno, nekog mog druga je iz Zemuna oblatila javno, ni krivog, ni dužnog, razumeš, po tim emisijama što išla na taj info, i to i to, to je ono, zameram, zašto znam da to nije istina što je pričala, jer mi je to baš dobar drug. I, ovaj... jel mu ime na C? A ne taj čovjek, poštujem, znao sam ko je, to je kum od mog kuma, isto poštujem, ali još iz te njegove neke grupe, neke ljude blatila, što nije istina, a ova, i za tog čoveka je isto lagala, to svi znaju u Zemunu da to nije istina, a znam mnogo što, ali me to ne zanima. To što ti to rekao, znam za tu priču, to što je ispričala za tog čoveka, to nije istina. To svi znaju da to nije istina. Naravno da nije istina, leto. Ima pravo. Znaš ono, kad čovjek više nije među živima, onda možda se blati i da pričaš. Tako je, da. To za tog čoveka što je pričala, to svi znaju da to nije istina. Eto, vidiš. Ja išao tu u školu, Zmaj, srećam se, ja nje, razumeš. Znam, ja išao drugi, ne bi to. Ali da je ovako, znaš, Baraba jeste, razumeš, da poznaje dosta ljudi, poznaje... Da je bila u tom nekom miljeu, da, jeste, ali opet, šta to znači, šta si ti to, družila se sa ljudima s one strane zakona 90-ih, pa to ti nije plus. To je samo u ovoj zemlji plus, ako si neki krimi džimi i ako poznaješ ovog onog, čekaj druže, to su ljudi s one strane zakona. To treba tako kad si devojka i žensko da izbegavaš, ne da se družiš sa njima. To valjda te, mama i tata uče decu, nemojte da se družite s ljudima koji su s one strane zakona, a ne da se fališ da si ti družila s njima, razumeš? Malo to čudno. Ali da vidi, drži pažnju, da zna da priča, ima tu. Elokventna je za stolom, daš, nije, dobra je za stolom, drži pažnju što ti kažeš i treba realiti u takva osoba. Ja je vidim već u sledećoj sezoni mesto Zorice Marković. E vi šta dovolj, ja čitam ova pitanja, kaže, a Zvezdan dobar čovjek, a kad sam ja rekao da je Zvezdan dobar čovjek? Razumeš? Viš ti sad, to su ti što navijaju Stanu, razumeš? Ja sam prvi tamo ustao, odrekao se Zvezdana kao prijatelja, rekao mu da je ružno, ja i dalje govorim da je to jako ružno što je Zvezdan uradio prema Ani i da je javno prevario i sve to, ali ni ta Ana nije zlatna. Normalna žena, kad je prevari ovaj, kako se zove, muž, kao Janicama, ne dođe da naplati tu muku. Ali ne bi to, naravno da nemam lepo mišljenje o Zvezdanu, čovjek me ne zanima, apsolutno, on isto čovjek ide to tako na taj TikTok i to. Ja mislim da si ti tu povređen, Miki, povređen si kao čovjek zato što si ga primio tamo kod tebe, verovatno u onu sobu. Da, ne, i sve, i borio se njega. Napadali sve koji su rekli da mu se, da muva Maju, mi reko nije istina, da on bato fore Mari, mi se pokazali. On meni kaže, brate, zar misliš da bo, kud bi to bre, šta ti je? Ja onda poverujem njemu, ja sam najman, što to tiče. Da, ti si ti povedan. Ej, mogu da odgovorim na ovo pitanje, šta mislim o našoj košarci? Eto, možeš, kako ne, Viki, sve je dogovorimo. Neću o košarci, pričat ću samo o Jokiću. Jako me to nerviralo što su napali svi Jokića, zašto Jokić ne igra za reprezentaciju. Taj čovek je uradio na promociji ove zemlje, košarke, što nikad niko neće uraditi. Dva puta za redom MVP NBA lige, treba i treći put, pa da li im biti, nije bitno. Biće ponovo, osvojio šampionski prsten, bio dominantan,
I onda oni kao nije igro. Igro je kvalifikacija, čovjek umoran, igro 72, 82 utakmice. Razumeš? Potpisao ugovor na 280 miliona. Ne do Bog povredi se nešto, da mu nećemo mi pomoći. Šta smo mi uradili za našu zemlju kad pljujemo takvog momka? Razumeš? Kao izda ovo ono. Čekajte ljudi, čovjek je profesionalni igrač. Znaš koliko se talentovanih profesionalnih momaka povredilo, pa nisu napravili karijere, pa što njima ne pomognemo? Taj dečko će igraće kad bude mogao i to umoranje. Pustite čoveka na miru, to me jako nerviralo. Evo, evo Miki, pozdravljate Ermina Pasović. Pozdravi Erminu. Eto, pozdrav za Erminu. Pozdravljate Miki puno. Osmane, čuli smo sad od Budske da Miki mnogo lepo recituje. I... Kaže mi... A nemoj, mani, ne mogu sad. Dobro, znaš ko je Budska? Pozdravljate Budska, frizerka. Kako, ne bi znao Budsku, to drugarica moja, ne, prvenstveno Nebojšina, pa preko Nebojšina. Ja sam kod Bučke recitovo na rođendanu, zato to ona zna. Jedne godine sam ja kod Bučke na rođendanu recitovao, jeste. Bučka, kao ne zna Bučku, čuvenu frizerku, daje ceo Beograd, Bože moj. Bučka je super lik, i drugar, i sve, i Jack veliki. Odličan, odličan, Bučka je super lik. Evo kaže, Bučka kralj, brat. Kaže, ovaj jedan je dobar. Ja volim ova negativna pitanja. Lažeš li još da si pčelar? Vidiš kako ljudi to odmah kad imaju nešto to nešto. A ja rekao ljudima 100 puta da sam moj komšija bio najveći pčelar u Evropi, Ivan Vener, ja radio kod njega 6-7 godina i kao fizički radnik i kao pčelar. Nisam imao svoje koje, i to svi znaju. I kad sam se ja to za neki kviz trebao da se prijavim, pošto sam ja kvizoman, ja kažem, čeka Ivice, šta da napišem, ja koje za nekaj ću Ivica, Bože Miki, pa radiš kod Venera, pa pčelar. Naravno da se razumem u pčelarstvo, jer sam radio kod najvećeg pčelara u Evropi. To je jedini čovek s ovih prostora, uz još jednog čoveka iz Kranja, koji je dobitnik Abimondijeve medalje za pčelarstvo, dobio ga na svetskom samitu pčelarstva u Brazilu na Marakani, na samitu gde je bilo 100.000 pčelara. Znači kao Oskara da si dobio za pčelarstvo. E, ja sam kod tog čoveka radio, to je bio moj komšija, i naravno da sam naučio, da, mogu da ti pričam o LR košnicama, o AŽ, Dadenblat, šta hoćeš, hoćeš o krečnim leglima, hoćeš kako se boriš protiv varove, hoćeš o maticama, znam sve da radim, da, sa nukleosima, da proizvodim matice, jer ja sam kod Venera sve radio, mleč sam vadio, šta sve nisam. Ne, vrco, pregledo pčele, hranio, svašta nešto. I sad kao, ili još pričaš? Naravno da nisam pčelar, ali sutra mogu da kupim, sutra mogu 100 košnica lagano sam da održavam, da hoću. Svaka tebi čas, koliko ti to imaš u toj glavi tog znanja, brate, ja ti se divim, majke mi. Evo, mišljenje o Luni i Marku, pozdravljam ih, čestitam ih na rođenju deteta. Luno i Marki, čestitam i njih gotivim, jer su oni se izborili sami, opstali, ne daju drugima da im se mešaju, i ovaj, ta njihova ljubav traje i brak traje, i dobili su drugo dete, i želim puno ovaj, sreće i nek su živi i zdravi. Takođe, ja isto želim što im... Evo šta mislim o Caru i Alec, eto isto želim im, isto sve najbolje, nek eto ako je Alec truda, nek je sa srećom. Ja sam o toj Alek svašta pričao i rekao, ta men devojka nikad nije odgovorila, razumeš? Ja sam o njoj, svašta sam joj pričao, rekao, i nikad mi nije odgovorila. Zato postoje mi Maju Marinković, svašta sam joj rekao, i izvređao i uvredljivi reči, nikad mi odgovorila nije, iz poštovanja. Ali poslušala savjet neki? Evo Zorana Gvozdenovića sestra, to je moj drug Zoki Gvozdenović, možda ga i znaš. Pozdrav za Zoranovu sestru. Pozdrav, pozdrav, eto, ne znam... To je moj drug, jedan ozbiljna baraba. Da sam teo. Imaš još nekih pitanja, Miki, tu? E, ima ovde, reći šta mislim za ovu fejk kugu, pobiše ljudima sve svinje u Slavoniji. Moram ti nešto reći. Najviše svinja je pobijeno u mom selu, jer Kupinovo obrežašanja, to su ljudi koji grabovci, gde se drže svinje u šumama. Zaista su svinje bile bolesne i zaista je bila kuga. Ne znam kako je stanje kod vas u Slavoniji. Planiram već 10 godina da uvezem fajfericu, crnu slavonsku svinju,
iz Slavonije zbog kulena, ali nikako to da preko druga nađem nešto, ali eto, ne znam sad kako da stupim u kontakt, ti znaš o čemu pričam, čim to mi prišeš. Želja mi je da imam fajfericu, to je nekad moj deda imao, ovde kod nas nema više, imao brica ovaj, iz Golubinaca, ali su izmešali s mangulicama. Ovaj, ne znam kod vas dalje fejk, ovo u Kupinovu što sam video svojim očima, jesu svinje bile bolesne. E sad, da li stoji tu iza nešto, da li ima politike, ne ulazim, ono što znam da je kuge bilo kod vas. To sam te pitao, da li misliš da ima tu politike i da će to sve, da nećeš više moći da držiš, brate, ni svinje, ni krave, ni ništa, sve će to da se uništi, brate, da ne može niko to da drži. Pa znaš kako, ovaj... Da li se radi mora da... tome da se to istrebi da bi neko opet imao neku korist? Pa ne, vidim, generalno, stočni fond ne postoji u Srbiji unazad 30 godina, kako se raspala Jugoslavija. Ali za to nije kriva država, postoje i subvencije, postoje ti neki programi gde se sad, ti sad na primjer hoćeš da se bavi primiš domaćinstvo, to neko poljoprivredno. Postoje subvencije, sad kupiš traktor, vrati ti država 50%, sad znači da si u Vojvodinu, u Srbiji 40, valjda ne znam koliko. Plastenik vrati, 6000 dinara ti je subvencija po ovci, nije da se baš ubija, znači ti sad držiš 100 ovaca, svako jagnje je tvoje. A 6000 dinara imaš po ovci subvenciju. Znači ti dobiješ 600.000 dinara godišnje za držanje ovaca. Za anguse misli da je 40.000 po angusu. Znači nije da ne postoji želja, volja, ali stvari u tome što smo mi zaostali sa tehnologijom, sa držanjem, sa svim tim. Ne računam ovi moji što drže u šumi, to mi je najispravnije, jer tu svinja ne živi u izmetu, ne znam šta, svinje slobodno idu po šumi, šetaju, jedu žir, zdravu hranu, liju, jedu gliste, tartufe i šta ti ja znam. Do neke zaraze u šumi. Da. A vidi ovo, da li smem ovo, kakve partizani, kakve zvezda, moja prognoza, a ovo tu ne smem, da bi ne zakucam na vrata. Znaš kako, ja sam veliki partizanovac iz košarka, uglavnom futbal mi je više onako uvijek bio sporedni sport i družim se sa svima, nemam protiv nikog ništa. Ja kažem mom kumu, moj kum je meni govorio, on je zvezdaš, kao, brate, ko još gleda košarku, koga to zanima, on sad je kum naučio, meni je drago što smo navijači Zvezde učili šta je pick and roll, šta skorac i šta je dupla. Oni to nisu kumki, sam govorio ko gleda košarku, mene to ne zanima. Kum sad ide u Zagreb, gleda protiv CD-Vite. Kum zna šta je i udvajanje i fadeaway i sve. Rekao, lepo što si naučio. Lepo je da imamo dva dobra kluba, ali ljudi moraju da shvate. Partizan je u zadnji, ono ne znam koliko, 70 godina, ozbiljno ime na evropskoj mapi košarke. Od 20 najboljih košarkaša u istoriji Evrope, 7 je iz Partizana, da krenemo od Kićanovića, Dalipagića, Danilovića, Đorđević, čak bi stavio Paspalja, razumeš? Hoću da ti kažem, ne valja to što se dešava, ne treba biti tolika, to su ljudi koji se druže između sebe, van tih utakmica i to, a to šta se, da se ne treba da se stvara tolika tenzija, mržnja isto na tim tribinama i to, imam svoje mišljenje, ja s mojim drugovima, s kojima sam odrastao i kumom, kad pijemo kafu, pa pričamo, raspravimo, pa se kao svađamo šatro, ali da ne treba da dolazi do mržnje i do toga, ipak smo svi isti ljudi, živimo u ovoj zemlji. Naravno da će uvek biti malih svađica između kumova i drugova. Ej, šta mislimo o Bojani? Koja Bojana u pičku? A Bojana je ova devojka, polu muškarac, polu... A nisam nešto nju pratio, to nešto više. Ša i Miona, ša znam ko je Miona, ne znam uopšte ko je. Bila je ona, ja mislim, u trećoj sezoni. Ne znam, ja to nisam, ne znam. Ne, hoće ti kaže, pošto ša ima ženu na polju. Da. Da i da je nema. Pa ja mislim da nema on ženu, da je ta njega žena ostavila. Mi smo on večer kad je ulazio, on je, kako se zove, ja i on smo pričali malo, ja sam tad bio gost isto u emisiji, on to šta je meni pričao, ja sam njemu rekao, druže, ti nema ženu, tebe žena ostavila, on se naljutio na mene. Ja koliko znam, žena ga ostavila, ali u njoj, u njegovoj glavi, ne, nije, ima šansi za pomirenje. On kao da ima neki poremeće taj sa tim ženama, brate, to je strašno. Da, ja, što najgore, on dječko mučenik, nije loš čovjek. On nije loš mučenik.
ali se zaljubljuje u te neke koje ga, znaš, to muštraju i tako. I veruje, veruje u tu e, vlastnu evo, ova kaže, evo neko kaže, znam da volim Istru, sećam se, jeste, volim Motovun, Novigrad, Poreč, Rijeku, naravno, Fiume. Istra mi je možda jedan od najdražih delova bivše Jugoslavije. Jer su tamo ljudi baš to multikulturalni, jako dobri ljudi, urbani ljudi, što se tiče muzike, filma, svega. Znači, Istra mi je ono, jedan od kad bi mogao ono da sam mogao da biram gde, volio bi da sam se rodio u Istri. Plus u Tartufari, evo iz Umaga. Pozdrav za Makedoniju, Iva. Samo ti pričam, Miki, ja pozdravljam ove neke ljude. Gledam ovo prognoza za euro Srbija i Hrvatska, kako će proći. Za naše znam kako će proći, bolje da ne idu. Ja sam bolje da se nismo plasirali, dođemo da se obrukamo. Čekaj da malo do poskasa neka nova generacija. A volim što, volim Mitrovića. Mitrovića obožavam. Znaš, kad ne volim što je on napustio... pa dobro, Željka poštujem, volim to mi je, da, drug već godinama. Sad vidi da nešto kažem. Ja sve kad god sam sa Željkom nešto dogovorio, to je tako bilo. Znači, Željko kad ti nešto kaže, to je tako i tu nema Boga. Kad sam zasro, zasro sam, to svi sam i posledice. Razumeš? Ali kad Željko kaže, to je tako i tako. Ljudi moraju da shvate da je Željko čovek koji ima komercijalnu televiziju. I da je Pink komercijalna televizija. Da ako narod želi ozbiljnu muziku i ne znam šta, naučne emisije, Željko će to njima puštati, jer čovjek se, je komercijalna televizija. To što je Željko, pa svaki milioner se ponaša ekscentrično, Željko je tu svoju ekscentričnost pronašao u tim pronalascima i vidim, idem u dobro i to. Što se ljudi čude, da vam ja pričam kakav je bio Trump, kakvi su ovi drugim, pa ima onaj jedan milioner što ode pa kupi sapuna za milion eura. Šta ćemo za tog da kažemo? Željko čovjek se pronašao, tim nekim, ja koliko vidim, vidi, nije mala stvar u Americi otvoriti tu svoju firmu. U Americi ne možeš tek tako da dobiješ ti dozvole ovo ono. Znači to su ljudi preko na zapadu prepoznali da on to radi kako treba. To što se on sprda tu pa se zajebava, pa ljudi kaže, a evo ga ludi Žeg, ovo ono. Druže, Žeg da je lud, ne bi bio to što je i ne bi napravio toliko imperiju da je to. Volio bi ja da sam malo lud, ko Žeg pa da napravim to sve. Ja sam mislio na Mitro sam fajo. Ja sam mislio na Mitrovića futbalera. Njega sam voleo dok bio premijer ligi, igram taj fantasy i to tako. A sad otišao je ovamo, daje golovi isto ovo mala Akivu, kako se već zove. Sasi. Dobro, kažem što se tiče Mitrovića, svakamu čast. Evo ova pitao ću biti voditelj, ja ne čukam to sve, ja sam pričao s osnovom. Biću, da, kao neki voditelj, jednom nedeljno ću dolaziti. Izvini što nisam video. Izvini, nisam te prepoznao. Evo, o caru šta mislim. Ja i car smo tamo imali i teške reči i svega. Cara poštujem iz nekih drugih stvari. Car je, ne sviđa mi se njegovo učešće tu u realitiju kad krene tamo, kad se zaljubi, odlepi ovo, ono i kako se ponaša, ali prema meni uvijek bio korektan. Isto, znao sam da ga izređam, da mu da... Miki. Jednom je bio taj incident kad je bio, ali tad sam ga gađao s onim kartama, ja sam prvi počeo, da bi zaštitio Dina koji je isto seronja, jedan običan, ali mi je bilo žao. I to je sve Dalila zakuvala, više nego car. Hoću da kažem, moglo je doći, je bio pijan, ja sam njem to oprostio, on meni, car prema meni uvijek bio korektan, uvijek me poštovao, slušao me, nekad da, nekad ne, i nemam protiv njega ništa. Da mi se sviđa njegovo učešće, to po realitima, prodavanje tih nekih prije, ovo, ne sviđa mi se. Kakav je čovjek, ne ulazi, prema meni je bio okej, prema meni je bio dobar, i sami su svoji produkcije. Ali kakav bi realiti bio da nema cara kao što je car, kao što tako je to i to kao što je Dejan Dragović cirkus tamo, tako je držo pamet. Ljudi koji su zanimljivi kad ustanu, brate, koji prave oko sebe... Prema meni bio korektan i ja to poštujem, bio je taj jedan incident. Šta mi, ej, ja zamislim sad, Marko, nemoj se... Šta mislim o ljubavi Sandre Rešić prema Dejanu?
koga to zanima, pokojna Ljubav Rešićke i Dejana, to nije ni dalje bilo šta nije. Bilo prošlo ovo, viš da Rešićka ne može sebe da pronađe, viš da nju svi nešto hejtuju, da joj ne ide. Nemam protiv nje ništa loše, mi sada mi nešto družimo, čujemo se ponekad i to, ali... Ovo, ovaj, kažem, Rešićku. Žao mi što je to ljudi tako nešto hejtuju za neke budalaštine, naš previše ona srčana i to. Pitanje da li se ona izljubila i to. Nemo. Kaži mi, pošto si verovatno upućen za ovo, za ove poruke, za ove devojke iz Anitine, za ove poruke. To, da. Pa je ona poslala je. Mini, da li ona s namerom poslala znajući da je Mina takva da će ona to da... Isto za to da kažem, to kad se već desilo, to si trebala matoroj odmah da sutra dan pošalješ, da ne čekaš da počne elita, ako te grizla savest, a neka, šta imaš ti to da šalješ nekome, da bi šta bila bitna, da bi bila u priči? Šta imaš da muvaš devojku koja se udaje, mislim, ne razume. Ne bi to što ja, ani tu smo solivirali, kakva je. Isto si i ti i kriva. Razumeš? Sad ti kao dolaziš u... Pričam ti za Minu, da li je Mina iskorišćena ili je devojka znala da će Mina to... Pa dobro, Mina voli isto da to malo spletkari, ali ja ju ne zameram. Da, to pričam. Naravno da nije ta luda što je poslala Mini. to. Ajo, Miki, dobro, Miki. Da pitam ja tebe nešto, Osmane. Pitaj me. Kako si ti, jesi dobro? Pa dobro sam, Miki, nisam baš najbolje, nešto sam ovih dana i boleštiv. Imao sam neku temperaturu, a rekao, ajde, danas moram da ti ispoštujem, pošto si ti, eto, mene ispoštovao. E, ja znam, rekla mi je Kristina, bit će to sve dobro, nemoj sam da se sekiraš. Ma ne, kaže, da sam, ej, ima ovo pitanje, da sam bio u Sloveniji? Nisam, ali ću doći na četvrtak. Ja imam dosta familije u Sloveniji. Rođeni brat od mog dede je moj deda stric, oženjen sa Slovenkom, živi u Ljubljani, imam tamo ujaka dva, imam dosta familije, prezivaju se Jurišić, pozdravljam ih ovom prilikom i obećao sam Zmagu, ja sam veliki fan ski skokova i hoću da dođem na planicu da gledam ovaj, kako se zove, ski skokove. I Zmago je obećao da će biti njegov gost, ja i Stefan. Mada Zmago ima zmiju u džepu, rekao da će sve platiti, vidjet će. Ja i Stefan treba u februaru, ako Bog da idemo da gledamo ovaj, ski skokove na planici. A, pa super. Nije da. Mi Stefan ništa rekao za to, ali... Evo, pozdrav iz Ljubljane. Bravo da ti kažem, slabo ga i viđemo do one večeri. A dobro, bit će sve vredno. Reč, Aneli, čula sam da znaš mnogo, pozdrav iz Mostara, ne sviđa mi sta devojka Aneli, eto samo to mogu reći, deluje mi kao, znaš, jadna ja, muž, ne prvo koga briga, što si ga birala, što se zaljubljujete u tako, razumeš? I sad svaka žena koja mi priča u prošlosti kako je muž bio nepravedan prema njoj, a ostavio je, a nije ga ostavila, nego on ju ostavio i ona kuka, jadna ja, ostavio me. I onda pričaš kako je bio loš prema tobom i u prošlosti. Pa što normalna? Pa budi srećna, slavi što te ostavio. I onda ona što kritikuje ovu, kako se zove, Staniju, ona to isto uradi sad, recimo, Janješove ženi, brate. Kad na neki način... Da, jeste, tako je. Nije mi jasno uopšte šta devojka radi. Uglavnom, ona je ušla da igra reality. Ja mislim da se Janjuš više naložio na nju nego ona na njega. Ne znam šta je s Janjušem da se tako... Angelina, možu samo sokić za mužića. Kako uzim... Daj mi Fantu egzotik, sipaj mi ovu limenku od Coca-Cola. Uzim, Viki, evo. Tina... E više sad ovi što napadaju, imam li šta da odgovorim u vezi Stefana i Nataša Šavije, šta mislim? Evo odgovorit ću. Koliko sam video na tom snimku da to nije baš tako ko što je gospodica pričala, ja ne, postoje organi, postoji sud, ne da pričam. Ja ću uvijek biti uz mog prijatelja, ja sam doživeo slično nešto sam uradio javno i nekad su se otimali sve čiji sam drug, tad su se otimali čiji nisam. E tad se pokazuje pravi prijatelj, kad je teško, kad je dobro, svi te vole,
A kad je teško, nema nikog, beže od tebe kao da kugu imaš. Pa ne trebate mi. Uz prijatelja je kad je teško, on ako je kriv odgovaraće, ako nije, neće. Znači, nije to baš sve tako, ko što je ona prikazala, vidi se lepo na onom sliku. Opet ja ne da ulazim to dalje, kriv ili nije, kriv je verovatno, i za to zašto je kriv treba da odgovara, ali nije to baš tako kao što je prikazano. Razumeš? Ja ću biti uvijek uz mog prijatelja, naravno, šta ću ja njemu reći, u nas samo, to je moja stvar. A javno ću uvijek biti uz svog prijatelja, ne mogu ja njega osuditi pre nego što se to sve... Žena mi šalje poljubac. Znaš, kao da ne znam da odgovorim. I ne sadamo Stefan. Svi mi treba da odgovaramo za svoje postupke i svoja dela. I tata moj rođeni i svi živi. Ali naravno da ćeš biti u njega u teškim trenucima. Bio kriv, ne bio. Ne ulazim u to. Eto, toliko. Miki, koliko ti dobro ide na ovom TikToku, mogo bi ti da otvoriš svoj profil. Vidi, rekao sam, leba da nemam, da jedem, ne bi išao da... Ja kad bi to tap, tap, baci ovo, baci, ja bi se ubio. Nemoj se ljudi. Ne, Miki, ne moraš ti da tapkaju. Samo pričaš, eto, postavljaju ti ljudi pitanja, ti im odgovaraš, imaš šta pametno da kažeš. Ti konje što šalju te poruke tim ljudima, uplatite tamo nekoj humanitarnoj organizaciji. Ako već hoćete tim konjima da pošaljete, pošto čuda tu... TikTok pola uzima pola ovi, onda uzmi pa uplati tom čoveku ako teško živi, ili ne znam šta, kaže, druže, daj adresu, evo šta ti treba, kupit ću ti špore, 10 metara drva ako živiš teško, pa ću ti pomoći. Neću slati te neke majmune na TikTok, da pola zarade ti TikTok što drže, a ti kao pola, ne, jel ti treba nešto, šta hoćeš, jel živiš teško, ide zima, daj da ti platim račune. Razumeš? A čekaj, ide leto. Šta na leto? Sam ti nešto pričao? Ne, nego... Da, ide leto, pa na leto nek mi kupe kupaće gaće, nek ga počalju na leto. Kakav je Miki, evo te. Ne, samo rekao, otvoriš, pa eto, tako pričao smo s ljudima, da vidiš kako razmišljaju, da čuju nešto pametno o tebe, brate. Da. Znači, Miki, očekujemo te već sledeće nedelje, ako Bog da, u realitiju sa tom tvojom emisijom. Pa ja se nadam da treba bi da krenem da radim. Znači, Bog, Miki, znači, ako si se dogovarao sa Željkom, bit će to sve kako treba. Tako da, nema problema. Aj, malo da potiš inovacije tamo. Da, da, bit će jako interesantno, nije ovo do sad još bilo, imaću... i svoje radnike, ako Bog da, bit će tu i da se prezaloga i da skopije kafica, da ne otkrivam puno. Da ne otkrivam puno. Biće znači nakoso, biće ovo ono. Da. Znaš ko tebi fali tu, Bora? E, ja i Bora bi trebali da krenemo isto, ali to ne smem još da odajem. Na proleće, ako Bog da, s Borom treba nešto da radim. Mada Bora ne zna, ja sam mu rekao da je to jedno, a u stvari je malo drugačije. Jer ne bi on pristao odmah. Prvu epizodu ću da ga vodim da mu skinam vlašku magiju. Ni ne znam. Da misliš da Bora ima magiju na sebi? Pitaju me, radim još u restoranu. Odem kad imam vremena, nisam sad bio dve nedelje. Vodili smo dete na vakcinaciju. Bili smo Arsenije, merili smo Arsenija drugi mesec. Ima ono crveno, to je maksimum. Pa ima crno, to je preko maksimuma. Arsenije je iznad crnog u kosmosu. 68 cm. Neki živi. 68. I 7,5 kila sa 2 meseca. Biće to košarkaš, vidim. Pa ne bude, šta bude, sam da bude živ i zdrav i da ga sreća prati. Naravno. Pitaju gde je Bane Čolak. Bane Čolak, pozdravljamo Bane, da vam nešto kažem. Za Baneta. Bane, ne, dečko, eto, Bane je dokaz da čovjek može da se promeni. Bane, naravno, kako se zove, u zadruzi jedan bio totalni kreten, kao što znate, gde sam ja isto svašta,
Ali Bane neko ko je dokazuje, eto, Bane se zaljubio u devojku, žive zajedno, kupili su stan, on radi kao menadžer, promenio se totalno, uozbiljio se, ne priča budalaštine i gotivim Baneta. Bane nije loš momak. Jer znaš, Osman, on jeste tu pao s Marsa, pa je teo da postane popularan, pa je malo lagao, izgubio se tu, ali Bane nije ni malo glup dečko, i Bane zna i da kaže i da odgovori i ovo ono, i baš ga pozdravljam puno i njega i njegovu devojku Ivanu i nadam se da ćemo ja sviđati. Pozdravljam puno ovim putem, pa svako Miki ima pravo na promene, brate. A evo, pitaju za deda Mirka. A s deda Mirkom muke. Ja. Trebaju da operiše prostatu. Pa ne može zbog čuke, nije im rekao. Otišao već na operaciju, zaboravio da im kaže da ima infarkt, da ima dva stenta. Na litri rakije dnevno i tri pakle cigareta. I sad ga vodila ga moja žena. To treba nagide na to biološko zračenje i sad Angelina ga odvela i sad tu neka gospođa fina iz Novog Sada dovela muža, a Mirko pored i sad kaže, jao, i to vam je, kaže, svekar, da, pa sluša, kaže, da, jednom Mirko vadi čokanče iz džepa i ovako. Kaže ova žena, moje ženi, ju, šta je ovo? Kaže Mirko, ništa, gospođo, samo da pokvasim pljuvačne žlezde. Jao, s Mirkom je cirkus, jao. Ne sluša ništa, 73 godine, ja kažem, tata, puši ti, ali kutiju cigara dnevno, nemoj tri, čoveče. Popi ti rakicu, 2, 3, 4, 5, 6, nemoj 20, razumem. On kaže, ja ako prestanem da pušim i da pijem, umreću. Preko, dobro, tata. Onda on kaže, ja mogu, ali neću. Ima istine, brate, ja znam ljude neke, kad sam bio mlađi, još kao klinac, tako prestanu da... Kaže ovaj jedan, Filip Car te proziva sad na meču, na TikToku. A neka, ja sam u njemu i dalje, ne menjam mišljenje. Ima pravo, svako, vidi, da vam nešto kažem, svako govori o sebi. Ko zna šta ste upredili, brate? Da, svako govori o sebi. Ja kažem, ja i dalje kažem, mi smo dobri, to, da li kako neke stvari, šta je radio u realitiju, možda ne podržavam, ali prema meni uvijek bio korektan, ok, čak se i čujemo s vremena na vreme, i ne verujem to, ali ne verujem da bi on, ali da kaže šta me briga, ja o njemu neću promijeniti mišljenje, on ima pravo na svoje mišljenje, jer čujemo se mi s vremena na vreme, ja i Filip, i... Ja nemam loše mišljenje o njemu, iako mnogi imaju. Neverom, neko je sve ako nisu predeli možda nešto u onom ludilu, pošto je u igri, pa ko zna šta je rekao, ali neverom u to. Ej, kako se zove? Evo, pitali su i za Boru i Milicu, njih isto pozdravljam, s njima se čuje, Bora je isto moj drug. I s Borom treba da krene ta emisija koja će biti jako interesantna. Ne znam da li smijemo o tome da pričam, ali ja i Bora bi trebali da obilazimo razne manifestacije, tipa od Ibenecijade, Kupusijade, na neki naš način. Smislili smo neki scenariju koji će isto biti jako zanimljiv, to bi trebalo na proleće da krene da se snima. Tako da i to očekujte, znači ono stari, naš taj duet. To bi baš bila gledana emisija, veri mi. Aha, kaže, i Dalila ima emisiju. Ja vidio Husa, ima TikTok. Ima i Husa. Da, pa to dok sam gledao, ja i on čovjek jadan, i on to, isto to, tapka. A reci mi, da otvorim ja Mirku mom. Otvori. Da otvorim Mirku, on nije ko ja, on nije gadljiv na pare ko ja i to. On nema to sramotu ko ja, de blam, da ja neku vičam, da mi šalje. Mirko nije gadljiv. Evo kažu da lažu za cara. Evo kažu da lažu za cara. Pa nema veze. Šta ima veze? Ja ne menjam mišljenje. Tu je ljudi prave grešku. Naprimjer u realitiju. Ja sve lepo o tebi, Osmane. I ti me nagaziš, ja o tebi sve. Nešto, ne. Ja ste to odmah rekao šta mislim. Ja ne mogu promeniti mišljenje o tebi ako ti sad mene kreneš. Ne. Ili ga imam loše od starta, ili ga nemam. Ti imaš pravo da imaš loše mišljenje na osnovu mojih postupaka i ja na osnovu tvojih postupaka. Ja neću promeniti mišljenje. Ako sad ti mene iskritikuješ, ja kažem šta ti mene, ti si ovo, ti si ono. Ne, druže, to je tvoje mišljenje.
Po meni si ti kao korektan ako si korektan. Ne sad ja reći šta ti, ti si ovo ono, a čutao. Nego kod mene, ne šta je stvar kod mene, što ljudi od početka znaju na čemu su sa mnom, a u većini realitija ljudi ne znaju na čemu su sa ostalim učesnicima. I umjesto to da cene oni šta ovaj seljak, šta ovaj web seljačina, ovo važi u redu. Evo vam vaši prijatelji, evo vam drugova, di su, nema i nigde. Kome može uvijek da se javite Mikiju? Da li će vam Miki uvijek pomoći? Hoće, ako može, ako ne može, ne može. E, ali napokon i Janjuš da uđe onaj tvoj rehab, jebate. Da, neka, neka. Pitaj sam bio u Tuzli, nisam, ali treba za Lukavac da idem. Kad toj bačke tuzla, nema, mislim i kola vode, brate. Da. Da. Marko Osmakčić, evo pitaju me, Osmakčić je legend, ja smo se smejali, ja i Stefan njemu. Taj je legend. Ja bih volao da uđe taj dečko. Ja sedim tamo ispod rehaba i on dođe i meni kaže: Miki, da te pitam nešto. Reko, kaži Marko. Kako prave, kako staklo? Providno, a tvrdo. Pa ja sam rekao, pa kvarčeni pesak, pa ovo ono, pa za... Pa znam ja to sve, kako im je palo na pamet prvi put. Onda kaže, zamisli Miki ovaj što je smislio da u godini ima baš 365 dana i 365 stupne, da je omašio za jedan dan, u avgustu bi pao sneg. Ja kažem, sad ja pokušavam osmane to nekim realnim, ono, ajde toliko traju. Ali onda kad malo čovjek bolje razmisli, pa upravu je jebote život. Da je omašio za sat vremena, razumeš? Da. Pa bi u avgustu pao sneg za 50 godina. I sve tako, eto mi kako radi televizor, porku jebi ga to. Da, ali kako? Znaš, i onda ja i Stefan umiremo od smeha i tako. Evo, pitaju me šta mislim o Tomoviću. Isto, kao reality igraču, nemam nikako mišljenje o njemu, zato što ovaj, on je uvijek imao pik na mene, neki, ne znam zašto, ali nemam ja ovako privatno, nemam nikako mišljenje, mi se razlikujemo. On je mene tamo nešto lažno optužio da sam ja napao, ne znam pojma šta, ne diraj mi, ne znam meru, a to nije baš bilo tako. Ja sam samo pričao sveopšte neke stvari o religiji, gde sam rekao da mi je nelogično da se ljudi zimi smrzavaju na ulicama, a ljudi koji su podigli spomenike bogovima svojim, počevši od crkvi, katedrala, džamija, pagoda, svih, stoje prazne. Noć. A ovaj se smrzao. Vatikan, zlata tavanica, izađe papa, kaže da ranimo gladnu decu Afrike, prodaj to pa i narani. I onda on usto, šta ti meni diraš? Ne, ja sam samo pričao moj stav. Ja sam čovjek, za mene služi da sam gnostik. Ja verujem Boga, ali dalje on, ovaj, onaj poštuje pravoslavlje zbog svojih predaka i slavi sve to i poštovaći sve to, ali imam svoje neko duboko mišljenje o svemu tome. Slično ste, znaš kako razmišljam, slično kao Steva Žigom, pokojni glumac je najbolje objasnio sve to i potpisujem svaku reč koju je Steva Žigon izgovorio u emisiji Klopka. Nađite emisija Klopka i Stevu Žigona, to sve potpisujem što je taj čovjek rekao. Možda ga citiraš, Miki. Šta kažeš? Pa ne može, to mora da se odgleda, ne mogu ja tako ni velikog čoveka ni citirati, ali ovaj, hoću da kažem, ljudi ovde, znaš kako, ostrašćenost, čovekom najveći neprijatelj Osmane, znaš ko? Njegov ego. Čovek koji uspe da savlada ego, taj je pobedio sve. Jer ego je taj koji te tera da vozim bolji auto, da imam skupu garderobu, da želim nešto što ne znam. Pa sreća mi bila pod nosom. Osmane, pa ja sam zaradio neki novac u životu, ali ga nisam našao sreću s novcem. Sad živimo, ono, živimo, ne kukamo. Nekad imamo, nekad nemamo, ali se snalazimo, radi žena, radim ja tu, ja se snalazim ovo, ono, borimo se, kao i svaki običan čovek. Ali ta sreća, kad ja odem u vrtić, po Dunju, pa kad moja Dunja kaže, tata, moj rođeni, došao si, pa potrči, pa me zagrli, pa jeboj novce i sve živo, razumeš?
Pritom, moja deca imaju mnogo više nego što sam ja imao u mom detinjstvu, pa sam ja imao jako srećno detinjstvo. Naravno da se treba boriti za tu decu, ostvariti sve, ali decu prvenstveno treba učiti nekim drugim vrednostima. I da moraju da znaju da novac nije sve u životu, novac je neophodan, ali da se nauči dete da zaradi, da radi, ne može tata i mama sam da ga finansira. Dete treba, detetu treba. Evo, pozdrav za bebu našu, evo sad tek vidim. Nadam se dobro, vratila se beba s operacije i čuli smo se pre nekog izvesnog vremena. Moram da pozdravim Miki i Đule Pandoru, pošto znam da ti nešto ne znam zbog čega, neću i da ulazim u to. Ali ona je... Ja ne znam ko je ta žena, zaista. Niti me zanima, ja retko s tim, ja imam sreće da mene podržavaju ljudi, ja nemam fanove, pozdrav za sve Mikijevce, za to sam trebao prvo uraditi na početku emisije, to su ljudi. Vidi, Osmane, to su ljudi koji mene podržavaju, to nisu fanovi. To su ljudi, uglavnom u nekim srednjim godinama, da ne kažem malo stariji, da se ne naljute, u nekim srednjim godinama ostvareni ljudi koji se zezaju, druže se i hoću da kažem, nisu opterećeni, nisu fanatici, ne vređaju druge učesnike. Jači Perija tebe gotiva isto. Da, isto, to je divna jedna žena, moja Rumenka, koja podržava i Stefana i mene. Naravno, tu su Nena, Beba, ja kažem Neni, Bote, Neno, Sekiraš ne više za mene, nek Mirko, Bote. Jer stvarno Nena, žena koja mi pomogla 100 puta u životu i tu je za mene bila, šta god treba i ovo, ono. Znaš, kad mi neprijatno nekad bude, kažem, daj Neno, nemoj, pusti, čekaj. Ali ne samo meni. Nena, ona se sekira i za Matoru kroz šta prolazi, i za ovog, i za Mirka dalje. Znaš, takva je. Ljudi se sažive sa vama, razumiješ? Da, nemam ja ništa protiv te devojke. Ljudi, ja ne znam ko je ona. Znam samo to da kad je bila takcija za bebu, da su postavljali neka pitanja o kojima ja nisam imao pojma, niti me to zanimalo. Pa su pitali šta sam ja uradio, ja sam rekao uradio sam šta sam, sve što sam mogao, ja sam uradio, pomogao. Koliko god pomogao sam, razumeš? Nisam teo to da merim. Hvala i njima svima koji su pomogli bebi. Naravno da su oni u svemu tome učestvovali. Meni je samo bilo krivo što se na kraju jedna humanitarna akcija pretvorila u tome da neko postavlja pitanja di su pare, šta, kako, u čemu ja ne treba pojma, gde je na kraju sve ok, bitno je da ta žena otišla terapiju, da da Bog da se izleči, ostalo je nebitno, nek su živi, zdravi, svi, mene to ne zanima, ja, sem tih ljudi koji mene podržavaju, retko kad ja ne komuniciram sa drugim ljudima, pošaljem nekad klip toj mojoj podršci i to, opet kažem, nemam fanove, imam ljude koji me podržavaju, koji me itekako iskritikuju kad treba, koji se sprdaju i na moj račun, ja na njihov i to, i želim stvarno da ih podržim, pozdravim i da im kažem da da im hvala što me podržavaju sve ove godine, iako se ja nekad pitam zašto, razumeš, ali pozdrav stvarno za sve njih. Šta misli o Miljani Zoli Bebici, ima dosta pitanja. Imaš pitanja dosta o Zoli Bebici. Pa evo mogu reći za Bebicu. Bebica to je jedan degenerik, jedan prevarant neviđeni. Ja dođem i kažem tom Bebici, druže, šta će dečko tebi ovom? Reko, jebala se sa Zolom sinoć na ostrvu. Kaže, nije. Puste snimak. On onako sa ogleda, kažem, vidiš da jeste. Pa dobro. On za sat vremena s njom u krevetu se grli, ljubi. I nije ti to smetalo. Znači, ti, druže, bi teo tu... Ono što sam govorio Mariji Kulić. Marija, paste se ovog. Ovaj nema gde, zato je kod vas. Taj će vas zajebati. Tako je i bilo. Sad, da mi neko rekao, u realiti, da će dođu tog, da će Bebica postati jebača, Boža Jones mafijaš, pa ja ne verujem. Boža Jones. To planiram kad budem radio prvu epizodu, kad vidim Božu. Ju Božo, pa i ti si u realiti, nisam te nijednom vidio na televiziji. On će umreti odmah. A Bebica, takav jedan džukat. O Miljani ja ne da trošim reči. Mi znamo ko je Miljana, šta je. I to je to. S njom ne zna se dalje gore da si dobar ili da si loš. Najebat ješ u oba slučaja. Ne treba komentarica. Svi mi koji ulazimo u realiti, znamo da je što biti Miljana. Ona sjebe. Razumeš? Ali je greota da to važi za Zolu i za Bebicu. Da se neko igra sa devojkom koja je emotivno,
da ne kažem i psihički nestabilna, da se prodaje takvoj devojci ljubav, da, ja ne ulazim to, znamo svi mi da je Miljana neispravna, to je ad acta od davnih dana, ali kakvi ste vi, zašto su gori Bebica i Zola? Ko su ljudi koji su u stanju da se igraju s emocijama s takvom ženom koja je emotivno nestabilna? Treba njeni da je vode na lečenje. Ok, sve to ja se slažem s vama. Sve ste vi u pravu. Nažalost je ona tu, gde je? Ko ste vi, normalni momci? Biznismen, čuveni Bebica. Znači, spava sa Zolom, pa sutra sa tobom i kao živiš kod Miljane. Ko su ti? Jel Miljana? Slažem se, da, treba da ide da se leči. A ko su ovi ljudi koji žele da žive s osobom koja treba da se leči? Ko su ljudi koji koriste tu osobu za novac? Pa to su veće govna. Ona treba da se leči, znači njeni postupci mogu da se opravdaju na osnovu toga što treba da se leči, je tako? I ako je devojka bolesna, znači njoj ne može da se zamere neke stvari koje radi, njoj radi iz te svoje bolesti. A kako ovi normalni, a sa takvo? Da li misliš da, da kad uđe, sam, to ti je ono ko kad platiš dinar da uđeš, a 10 da izađeš, da oni ne mogu više da izađu iz te nekog kontakta sa Miljanom, ona im prosto ne da. Oni kad neće, oni moraju da se... Pa upravo o tome pričam, kako odakle ti bude da kad si normalan i da glumiš mi mangupa, da uđeš uopšte u vezu s takvom osobom. Evo kažeš da ne viče probudit ću deca, ne, zatvoreno je sve. Ja sam u posebnoj prostoriji, u mojoj kuhinjici. Dunja ona do 12 neće da zaspi, Arsen je spavao, sad ćemo da ga kupamo i tako. Evo ova kaže, Zola i Bebica su luđi od nje. Pa naravno, ja to sve vreme i govorim. Ti si jedine rekao istinu za Kiju i magičnog brku, sve što si rekao tako je, dobro, to zna cela zadruga je, da, nije bitno, to je bilo pa prošlo, nema veze. A znaš šta je fascinantno, opet da se ne naljute ti ljudi, osnovno, ljudi, nismo problem ni Miljana, ni ja, ni Zola, ni Bebica, pa u vama je problem, vi gledate nas. Vi komentarišete nas. Vi gledate naš... Pa vi ne vidite da mi nismo normalni. Pa odakle vam ideja da vas interesuje šta će biti sa ovim, onim, di, šta? Druže, toliko zanimljivih ljudi. Vi ste se prosto vezali za te učesnike iz realitija na neki čudan, bolestan način. Iako ste svesni da mi nismo u tim nekim situacijama normalni, da naše ponašanje je onako teško objašnjivo. Odakle potreba da se interesujete za takve ljude? To meni nije jasno. Ja znam dosta obrazovanih ljudi, pametnih ljudi koji to gledaju. Pa me pitaju, pa se ja iznenadim, jel moguće, imao sam mišljenje visoko o ovom čoveku, on mene pita za, ne znam, lupam Bebicu, ovog onog, rekao, moguće da i ovaj ovo gleda. Kaže, da, kaže, mi gledamo to. Ja rekao, ju, naopako. A da li postoji mogućnost i ono, Miki, da recimo ti ljudi svoje neke probleme umanjuju vašim tamo, vide da tamo većih problema ima, pa im je možda lakše kad sve to vide, razumeš? Mislim, probleme u realitiju. Evo kaže ova jedna, ba, mi nismo normalni, vi ste pametni. Znaš samo zašto, nismo mi mnogo pametniji od vas. Mi jedino i zaradimo neku crkavicu, a vi se istrošite još gledajući nas, šaljete te SMS-ove i to. Samo smo po tome pametniji, razumeš? Evo više ova jedna kaže, pa ja kad to gledam vidim koliko sam normalna, a to je zabluda. To je zabluda, gospodin, nemojte vi kroz naša stranja da pravdate vaša. Ovo je šala, naravno. A dobro, svi vole da gledaju zadrugu, ovo se foliraju, brate, ali jednostavno hoćeš, nećeš, okreneš program i tu, znaš, ono, uvek te zaintrigira te neka situacija i ostaneš na tom programu. Evo, pišem, takav bi bio Osman u eliti, pa bio bi jedno dan i po i bio bi diskvalifikovan. Sigurno. Neko bi mu prosao jogurt na neku skupu bundu i onda bi odlepio i rekao, otvaraj kafić.
Nisam ja za stvari toliko. Stefan je zaluđenik za to, inače ja ne, verujem. Da, evo, ovo je dobro pitanje. Šta mislimo o bebicinom pljuvanju Marije Pulić? Jako ružno. Ako si imao problem sa Miljanom, ti sad pričaš to za Sinišu, čekaj druže, jeo si tamo, kakvi god da su Pulići, prema tebi su bili zlatni, druže, ti si živeo s tim ljudima, jeo iz njihovih tanjira, tu spaso si život, Siniš, ćuti, znaš, i ne priča. Pritom, na kraju se desilo da je on ipak njih klepio za neki 10.000, koliko sam ja razumeo. 20. Ej, naopak. Ej, naopak, 20. E, Marija, mislila si da si pametna. Tajte, koje sam ti ja rekao, Marija, čuvaj se. A Marija sam viče, Miki dobar prema svima nama, sluša sve. Marija je tela da Miljanu odvoju Zole, bilo kako, pa je onda... Ja i nju mogu da razumem s neke strane, razumeš kao majku, sam da se slobodi Zole, idu tamo, kockaju, prave sranja, sve što zaradi, potroši, razumeš, žive taj neki ludački život. Pa daj, kao ovaj je dobar, sluša, kućevan, popravlja te kućne aparate, razume se u struju, jebo majku, sve se razume, dalje struja, dalje klima, sve zna da popravi pička uvaj. Znaju da neki moji drugovi, i on meni rekao, ja znaš ti Dejana i ovog, kako ne bi znao to drug, čitav. Ja pitam Dejana, Dejana, dakle te ovu dalu znaš, kaže Dejan, ništa me ne pitaj. Kaže, išao sam s tim da kupujem neke kamione, kažu Nemačka. I on se s nekima iz Azerbejdžana, Arapima, skonta, da oni kažem, da oni uvezu stare naše FAP kamione, da lansiraju rakete u Azerbejdžanu. Rekao, ja kažem, bebice, koga ti lažiš? Tebe angažovala vojna industrija da uvoze stare FAP-ove kao da na to, da nagrade kao te rakete. Pa vi, druže, ja nisam čuo veću glupost u životu. I meni taj drugar kaže, jeste, kaže, stvarno to bilo. Ja počnu da se krstim. Bebica. Znaš šta, jedino pitanje ostaje, ko je u stvari bebica, brate? Još nikoga nije provalio. Pa znaš ko je bebica? Bebica je jedan dečko koji je verovatno napravio dosta problema u svojoj porodici, proneverio dosta porodičnog novca, verovatno izvaro i neke ljude, vidiš da on švercovo i cigarete, išao, imao autobuse, da njemu su dva autobusa zapljenjene na carini, znači bio je neki lovac u mutnom, razumeš? Bebica je čovek, eto, kojeg ne interesuju rođena deca, eto, dalje ne treba ništa govoriti. I to je dokazano. Čim ti nemaš osjećaj prema deci svojoj, nebitna je i Marija Kulić i Siniša, evo da su te Kulići zajebali i ne znam šta i ovo, da si njihova žrtva, druže. Ti ne misliš na rođenu decu, kraj priče, kraj priče. Ili je ono višestruka ličnost, znaš, pa se prilagođava, on se izglede, koga batiš, on će da se prilagođava. Ne, ozbiljan psiho, znaš, on je psiho ozbiljan, ali on nije, on je ovako zanimljiv, interesantan, znaš. Ti sa njim, kada ne računaš Miljanu, ti od njega možeš dosta da naučiš. Znači, nije sve crno kod bebice. Bebica ni malo nije glup, dečko je sposob. Bebica zna, ima 2-3 zanata u rukama, i sposoban, i ovo i ono. Ali ovo, ne znam, znaš, ne znam šta da kažem. Igrati se s Miljaninim, svako ko uđe u vezu sa Miljanom, za mene je gori od nje. Razumeš? Jer Miljana nije neko s čim se emocijama treba igrati i dopustiti, ne da ti uđeš u vezu s Miljanom, da dopustiš da se Miljana zaljubi u tebe. Zola, tebi je, si prošao s Miljanom, kako si prošao, sad opet nešto šuruješ sa njom, šta da bi bilo zanimljivo u realitu, što ti to treba? Da, evo ga opet sad nešto sam umuvaka. A vidi to, sad evo kažu, ovi sad se zaljubio, tak je u malu, to kad sam čuo da je našao ribu, novu pičku, ovaj, bebica u šoku, a zamisli tu koja je takiva bivša devojka i sad je sa Zolom. Idi bre, kurac, bre, osnovi. Mislim, nema ja ništa, ja takije znam preko tih, kako se zove, Kero, on je držao stvarno čovjek odlične pse i sve to. Pri tome ljudi pljuju, taj čovjek, da ulazim u to, znam ga, ne družimo se nešto, pozdravimo se kad se vidimo, ovaj, šta je čovek kriv što te devojke same dolaze kod njega? Ja ne vrim da o njih juri. One same idu kod njega ko nas olilo. Ma dobro, nalaze se u tim klubovima, brate. Tako je. Neću da ulazim dalje to. Normalno ili nije? Za nekog je, vidi, za nekog nije normalno ni šta ja radim i ti, Osmane.
Svako da sebi odredi dozu normalnosti, ne ulazim u to, čovjek me poštuje, ja njega poštujem, kaže šta hoće, pre treba više pričati o moralu tih devojaka, nego o njegovom, on može kako hoće. Znaš šta, tak je takav kakav jeste, ali je dobar u duši čovjek. Znaš, nije, da, on nije loš ti, ni on i Maja, Maja na njega. Da mi nešto kaže, Maja nije normalna ovako, ali Maja za sebe nije normalna. Ona je sebi život upropašćava. Ali Maja kao drugo, Maja će ti dati zadnje. Ja po tome gledam dosta u zadnju. Ja znači da ne pričamo ja i ti da smo na krvu nož Osmane u zadnju. Ti svi znaju da ja imam hrane, da imam cigara, da imam svega. Jer vodim zdravu ishranu i šta ti ja znam. Ja njima sve na kvarno dajem. Meni kažu, Miki, to je nemoj sutra nešto imati. Ja sam imao problem sa želucem, imao sam upalu jednjaka, upalu želnini, bitno. Ja što ću da oni kažu, davati cigare. Nešto i dobiti. Šta će ja, ja tri put kažem, ne dam. On za pola sata, četiri puta, ja im četiri put dam. E ja Maju poštujem iz tog razloga. Kažu, car ovakav, nakav, vidi, car je neko ko će neprijatelju poslednje parče hleba dati. Ja to poštujem, ljude na osnovu toga. A imaš ljude koji su tobom dobri, ne bi dali ništa, a imaju svega. Da. A mi smo u cilju tom. Ej, ti 10 meseci, znaš šta je moj problem glavni u realiti? Ja prvi 2 meseca u reality, u 3, ja isprdam, zezam se ovo, ono. Onda krene da mi bude žao budala, pa krenem da ih ispravljam, i onda, ako doguram još jače, onda poludim, krenem da ih vređam, zato što me ne slušaju, krenem da se svađam s tima, budem gori nego oni. Razumeš? Zato ja nisam za reality, znaš. Jer dobro, tebi je limit neki 3 meseca, brate, da budeš. Da, to. To je i Željko rekao, ne možeš ti duže od 3 meseca da izdržiš. Posle si već ono... Jeste, evo, ovo je tačno, tako i nikad nikog nije uvredio. Ja to slažem i to jeste tako. Ja znam to. I on je ovako, jako privatno okej čovek i mi pričamo o psima, pošto ja imam isto rodezijskog grniča lavova i on se razume. Tako je držao, išao na takmičenja, imao je jako dobre lovačke pse i tom, u kenologiji mnogi ga znaju, ti ljudi koji se bave sa tim psima, znaju za njega i što, ne ovo. Ovo njegov privatan život neću da komentarišem. Znaš, ako ti, ja kad sanem čovekom i osjetiš tu neku energiju. Da, kaže ovi taki je pačen za kadrom. Vrlo moguće, mogu i se složiti s vama, ali to njegov život ne ugrožava mene i vas. Ko neko žele da bude seljak, ne bude. Možda njemu to, razumete što ću da kažem? Nešto što nama nije normalno, možda je njima normalno. Naše je da prokomentarišemo. Ja opet kažem, možda moje i tvoje ponašanje nekom nije normalno. Ja to nemam problem s tim. Razumeš? A dobro, evo ti ovu sad emisiju, neko će kaže, dobra je, super je bilo. Kaže ova jedna, kaže, Dejan je Zodijak, Mensur, Ben Hur, šta bi bio bebica? Bebica je ovaj Unibomber. Bebica će da se opaše dinamitom, Bože me sačuvaj. Juri Bomber. Ja, Miki, jebote. Znači, čito si sve romane, Zagor, Black, Sena, Miki. Kaži Kristini da ti donese, da pokažeš ljudima šta sam ja tebi poklonio. Čekaj, gde su mi oni ti na... Gde su moje romane, gde su? Sad ću da ih naći. Evo, šta si ti rekao, mogu ti pokazati ovde. Ovde mi je jedan deo kolekcije, drugi mi je ovamo. Evo, vidiš. Ovo su ovde Mr. No... vidiš, Marti Misterija, Divlji Zapad, Zlata serija, evo vidiš, evo viš ovde isto imaš, Modesty Blaze, tu je Tex Willer, Mr. No, Alex Sinner, Laibach, evo za Slovence sve da im pokažem nešto. Ovo vam je čuveni Beolab, jedan što mi Osman pokazao, poklonio, inače je košto 6000 dm u ono vreme. To je taj čuveni zvučnik sa tim pojačalom, to je legenda i ova dva mala isto, 300-ke, ove mi je isto poklonio. Prikačio sam ovaj veliki naravno na moj Bengić, vidi kad pojačam, do pola ulice se čuje. I Zagor Tenej! Eto. I to je u koloru. Sve Zagorove ove. Da vidite ljudi. Da, i to je kad je Zagor bio mlad, kako je Zagor postao Zagor. I sve štampano u koloru masne stranice.
To nije ranije bilo, ne znam odakle ti ovi uopšte, ovi romani ovako sa ovim pakovanjem. Ja sam pola osnovne škole završio sa romanima, ako mi veruješ, Viki. Da, evo, pošto video sam da ima dosta ljudi iz Slovenije, evo, da im preporučim da kupe, ovo sam skoro kupio, prošle nedelje sam kupio, Teodor Lorenčić napisao je fantastičnu knjigu o Lajbohu, 40 godina večnosti. Čuveni slovenački alternativni bend Lajbah, to je prvi bend s prostora bivše Jugoslavije koji je stekao neku svetsku slavu, bio i ono MTV i inspirisao mnoge neke svetske bendove, tako da eto, pozdrav. Evo još neko, Kraljica Snežana ima i ona Black Stenu i Zagora i sve. A eto, vi ste noj njegov Piper? Da, kako ne, ja osmo. Što sam ja kao mali volo, da ja sam najviše volo Mr. Noah, jer mi to bilo realno, Jerry Drake, to mi, ovi su svi neki, ono, Martin Mester je nadprirodne sile, Dylan Dog isto, Zagor isto, svega svačega, ovo, Mr. Noah je jedini realan bio, frajer živi tamo, Manaus, džungla, ovo, ono, ima Piper svoj leti, i on mi je jedini, ženo moja, ja sam glasan, dođi ženo da te cokim, jednom je uslonio sam. Da, je Alan Ford. Ćao. Snimio sam je na kvadu, ona ne voli danas, bili danas iz Blica sada slikaju nas i sad žena tu stoji, pošto moju ženu to ne zanima. I sad ovaj fotograf, kao gospođo, uđite, i kaže, že moja žena, di da uđe. Kažu, pa vas, vi ste majka ove divne dece i supruga, kaže moja žena, a kaže, taj film nećete gledati, mene to apsolutno ne zanima, ne ulazim u posao svog supruga, ne treba mi popularnost, i izašla napolje, razumiješ? Dobro, pametno. Da. Alan Ford, jesi čito, Miki? Kako ne, imam i sve to super street, ali, kažem ti, Mr. No mi bio najrealniji, yes. Ja sam to često pričao, znaš koji je moj problem bio, ja sam se često identifikovao, ja sam malo bio tako sanjar i čudan sam tip bio u mladosti, ja sam se često identifikovao tako s nekim, u početku filmskim junacima, pa posle sa nekim književnim, i mislim da to, znaš, kao, znaš, ufuraš se kao to, ali u stvari ti si tako gradio, ja sam, mene su filmovi i ti neki, književni junači, čak i strip junači izgradili da budem ovakav kakav sam. A šta meni pitaš, brate, ja sam s tim Mr. Novom isto se, kao i ti, volao sam da ga čitam, kad sam ja, brate, ne znam da se sećaš da on ima ovde kao malo belju kosu, kao onako. Da. Pa ja sam uzimao dok sam imao kosu, pa hidrog je stavljao tu da budem ja Mr. Novom, ajde. I znaš šta još ostane, ti sad gledaš, na primer, nekad na televiziji imao si prvi, drugi program, pa dođe emisija Kino oko, pa u 9 sati pričaju neki jako pametni, ti si dete, ali neki pametni ljudi pričaju sat vremena o Feliniju, pa o nekom filmu, onda puste, na primer, neku film, onda puste Čudo u Milanu. Ti onda, kad odgledaš taj film, ti poželiš da izađeš na ulicu da pomogneš nekom. Jer taj film je uticao na tebe, onda odgledaš sa 16-17 godina Grka Zorbu prvi put, pa onda shvatiš suštinu života, na primer, sad ne znam ako nisi gledao Anthony Quinn, na primer, i tip iz Englebitu, oni ulaze u biznis, jedan veliki, na jednoj onako planini uzvišici, gde neko drveće treba od nekog manastra da sekuju, ali ne mogu da ga do mora snesu, i onda oni smišljaju kako će preko nekih žica da ga spuste u onom. I ulaze s velikim entuzijazmom u posao, Anthony Quinn igra, Grk, ono, znaš, onaj njihov, taj se taki, sav srećan, pune lana. Posao propada, totalno propada posao. Njih dvojica seda na plaži, zamišljeni ovako, znaš, sve je propalo. E, to je smisao života. I Engles se obraća njemu i kaže, teach me the dance, nauči me da igram. I ovaj ustaje, i njih dvojica kreću da igraju, i tako završava film. Šta je poenta? Život ide dalje, idemo igra, bit će još poslova, bit će još život, znaš, ne treba, to je smisao. Ljudi moraju da shvate da svaki čovek, gdje prvo treba da je srećan što je rođen. Zamisli osmene da sve što je lepo je besplatno. Pokušaj da se setiš,
pet samo srećnih tvojih trenutaka u životu. Da li možeš da znaš u tih pet trenutaka da, koliko si imao para u džepu? Ne. Jel nisu bili vezani za novac, je li tako? Da, da, da. Imaš oči. Znači, možemo da vidimo lepu sliku, lepu ženu, lep predeo da uživamo. Je li tako? Imaš čulo sluha, čulo miri. Znači, sve lepe stvari u životu su besplatne. Svi se kunemo u ljubav, da je ljubav najvažnija, da je sve lepo, da ovo, da ono. Čekajte, nešto što je najlepše, znači ljubav je prema porodici, prema ženi, prema deci, to sve džabe, ljudi. Džaba. Ne treba ti lova. A ljudi opet, razumeš, da još, da, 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 da. Druže, pa ja bio srećan, Bog te Boži, spavo na babinom otomanu. Deda bio, razumeš, seljak, držao svinje. U džosku i... Ej, ja kažem, deda, daj da skupi nov televizor u boji, kupili svi u komšilu, kaže, deda, man, treba šupe da se prave. Deda sve u šupe ulagao, u traktor, pa kupao mašine. Seljačka kuća bila, ja i tata nismo baš bili nešto za rad. Evo neko pita, živa Žiža? Živa je, u domu je, čuo sam da u istom domu gde je i Svezdanova keva. Hoću da ti kažem, bio... Osman imao jedne patike, dva šorca, dve majice, tera i basket, ovam, onamo, Sava, Plivo, razumeš? Hoću da ti kažem, bilo je neko drugo vreme, razumeš? Sad je sve novac, sad je sve... Ja sam zakačio to kad sam krenuo u srednju školu, tad je već krenuo da se gleda ko ima original patike, ko ne. A kad sam bio ranije, to nikom nije zanimalo. To nije nikog zanimalo, čoveče. Gleda, niti je ko pitao koliko ko ima para u društvu. Ako imaš ti, imam i ja. Ako imam ja, imaš i ti. Drugačije smo se družili. Ne znam za vas u gradu, ali mi na selu, nama je bilo bitno da se... Mi smo Osmane od jutra do mraka igrali fudbal, košarku, išli pod obetsku baru, tu kod mene je obetska bara, pravili lijane, kolibe, igrali se Tarzana, kauboja, Indijana. Ja ne vidim decu, više se igraju. Nema, pod jedane, nema deca. Prazni tereni, prazno sve, brate, no sto pranije se igrao fudbal, basket. Da. A šta je bilo, brate, sad izađeš, sad čuvaj Bože, brate, nigde nikog nema. Ali vidi ovo. Mi su na telefonima. Da, ja sam relativno mlad čovek, 46 godina. U moje vreme, kad sam ja bio mlad pre nekih 25 godina, bila dvojica u selu... Da li misliš, sve te razumem i tako ja razmišljam kao i ti, ali da li misliš da možda da živiš tako kao jedinka, kao manjina u ovom svetu koji se sad okreće, da moraš da se prilagođavaš vremenskim, da kažem, uslovima, jevi ga? Da, a sad ću ti reći... Isto razmišljen imam kao i ti. Moraš da se odupreš. Jednostavno te sistem tera da... Tako je. Svi smo postali potrošačko društvo, vidim ja i po sebi za neke stvari, ali hoću ti kažem, znaš kako meni moja žena kaže? Najviše te kaže, volim kad nemaš novaca. Kaže, kad imamo para, kaže, ti odmah sad ću ovamo, onamo, tu, sad ćemo ovo, sad ćemo ono, razumeš? Nažalost, novac je neophodan, ali ne treba biti rob novca. I ne treba, nezgodno je, ne treba gledati, znaš kako ljudi pate, vide ova ima više, poću i ja tako. A on, na primjer, šta ljudi greše? Jao, ali mi nekad bilo dobro kad upadnu u neki problem, u neku krizu. A tad kad im je to bilo dobro, oni nisu uživali, jer su želeli nešto više. Nisu prepoznali trenutak da im je sada dobro, da uživaju. E, to je ono što ja znam da prepoznam i uživam u svakom trenutku svog života. I ja i moja supruga i moje deca, mi se, kad ne znamo šta ćemo, mi tu cirkuzamo s decom, sa Dunjom, ja pravim, ja glumim dete i šovu pravimo, razumeš? Hoću ti kažem, nemojte patiti za nekim stvarima, ako dođu, dođu. Treba sebi postavljati ciljeve, ali ne da budete robci. Ljudi postavljaju sebi ciljeve i stalno kao žele ovo, žele, a nešto oni žele. Nešto svi liko to na TikToku ili na Instagramu, da to tako treba, a ne kapiraju da to nije živo. Zbog tih ciljeva koje ljudi imaju, brate, deca su kod kuće zapuštenija i sve se ovo dešava sa decom. Nema tu vaspitanja mnogo, nema te kućne ljubavi, nema tog što ti sad imaš u tvojoj porodičnoj idili, razumeš? Svi nešto jure, deca na ulici.
ljudi moraju da shvate da kad dobiješ decu, da shvatiš da je jakna od 50 eura ugreje kao i ona od 500. Ja, razumeš? Da su dobre patike i za 50 eura. Razumeš? Da, i da ti to nebitno, da ti to nevažno. Da nema problem da vozimo i karavana od 4-5 hiljada eura. Šta će meni auto od 20 hiljada da se ja nešto kao iskučan, da ja glumim budalu? No je, treba nam nešto s velikim gepekom, da može dvoje dece da stane, da se stave nosiljke, da se stavi ovo za dunju, stolica. Razumeš, praktične stvari, valjda to ide s godinama isto. Ali je mi da mladost, ludost, stvari u tome što današnja deca, to je problem velik, razumeš. Osmane, ti si prošao kroz što si prošao, kroz svoj život, i imao teške trenutke, izborio se sa nekim stvarima s kojima ljudi ne mogu. Osmane, nije to bilo u naše vreme, toliko pogotovo u mom selu, bila dvojica što duvaju, dolazili iz grada, imali babu i dedu. Sad kod mene u selu ima ko koristi heroin i taj speed, to nini, taj speed nini postoje kad smo se mi drogirali. To je nova neka droga. Ovaj, koriste svašta. Razumeš? Kako je došlo heroin u Kupinovo sunce, ti jedem u pičku, to nije bilo kad sam ja bio mlad. Pa da! Pa Osmane, nisu, to je bilo rezervisano za grad, za te neku našu rock alternativnu scenu 80-ih, gde su mnogi ljudi, nažalost, najtalentovaniji ljudi u ovoj zemlji je, nažalost, heroin uništio. Ti znaš na šta mislim i to. Znači, to je bila jedna ekipa ono koja je ono, iznela i naš rock and roll i glumu i šta sve ne. I ti si prošao kroz pakao svega i svačega i ti si jedan od retkih koji je uspeo. Ti treba da napraviš jednu emisiju o tome, ne znam da si može i napravio. Ti si neko koji je uspeo da se izbori, što 90% ljudi ne može. I ti si tu pobednik života, pobednik svega i svaka ti čast. Ja ti to neto ovom prilikom sad prvi put i čestitam, jer to je trebalo imati muda. I ti si pričao o tome i to retko ko će da prizna da priča. Ja znam da si ti pričao javno o tome. Znaš, ti znaš vrlo dobro čovjek, ali Osmane, sam na trafici još to ne prodaju. To je strašno postalo. To je strašno. Miki, u to moje vreme, da kažem, 10 ljudi iz kraja je to radilo. Da. A sad imaš 10 koji ne rade, a svi ostali rade. Tako je, to je strašno, to je uzelo maha. Uzamaka, to je strašno, ona je došla, iz, nema veze od kakle je ko iz pičke mami, ali ta je čula za kokain, hoće i ta da zdrogira. Pa majku ti jebem u pičku da ti jebem. Pa čekaj bre, ostane. Ako do, ja sam radio u jednom klubu, noćnom, držao moj drug, tu sam bio kao neki polumenadžer. I sad ja sam gledao šta se tu dešava. Tu dođu devojke, na primjer izađu njih tri devojke, dođu konobar, one naruče tri džusa. I sad se pare nepoznati ljudi, pitaju šta ćete piti, ova odba Red Bull, Hennessy, Red Bull, čekaj bre, džus naruči, to si malo pre naručila, cenit ćete više taj, konji sa pereja što ti poslo piće, što hoće da te prca, razumeš? Ne odmah kao, čemu se radi? Ja razumem devojke koje imaju novca, koje su, ako ti kod kuće piješ marinu, cvetić, skupo vino, ja... I ti ako hoćeš, Miki, da se zabavljaš ili ti Osmane s takvom, to ćeš da priuštiš na što je navikla. Ali ako kući guliš paštetu od 80 dinara iz Denka sir, a meni u restoranu naručuješ gambore ili ne znaš, maš u pičku materi. Razumeš? I da mi piješ moete i babina baba iz Prčinovića pila moete. Kako da ne? Daj pramenku i sifon sode, što bi rekao Bora Todorović u Vruć vetru. Da, kad nema ništa i na kraju uzeti. Osmane, imaš ti devojaka koje su iz tog nekog visoka i sad ti kako imaš posla s takvom devojkom, ti druže sam, ti za takvu moraš da obezbediš. A neka koja kući ono, jede sa vama, i ta hoće druže, i ta hoće moje. Čekaj, jebate život, čekaj. Ne, nego te devojke ne mogu da shvate, jer one misle ako to ne rade nisu u fazonu, neće biti i zanimljive, razumeš, i onda se sve... Aha. Pa može, sve to može, ali pošto je ravnopravnost i to, sledeći račun ćeš ti platiti. Tako? Pa da.
Idemo. A ti momci koji ih plaćaju, koji jebe mater, brate, kad su glupi i kad hoće to, neki plaćaju, što? Dok je ovaca, bit će šišanja, brate. To se slažem, to važi za ove isto što šalju ovima te, kako se zove. Tapajte, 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 pa onda ovaj viče. Nemoj ruže sad ovo. Daj rukavicu, daj ovo, lava, lava, lavića. Majku ti jebe, ja gledam šta se dešava. A ima neki koji samo ćute, Osmane. Ćute i čekaju, tu ima ovdje piše koliko je glasalo za jednog, koliko za drugog, sad ovdje piše, lupam, 1000, ovdje 500, i onda ovaj viče, ajmo, ajmo, imamo još malo vremena, ajmo, vidi, ja gledo, ja sam od juče to gledo, ja gledam... Znaš šta, to je vreme kad sve ulazi u duplo, razumeš, pojačavaju se, kako da ti kažem, bodovi, puta dva, zato oni kao, ajmo, ajmo. Aha, vidim da si upućen. Pa imam ja te kombinacije, meni šalju, brate, ja se zahvaljujem, ali nikom ne tražim ja sad. Vidiš da se jednom pojavljujem dnevno, u nedeljno vodim taj radio, eto, sa sobom, tako da... Da, nemoj da ideš u te mečeve, Osmane, čoveče, to je blam, razumeš, ti si gospodin. Nemoj da ideš u mečeve te, molim te. Ma ne, ulazim ja, ali pazi, uvijek te neko doda u meč, pa onda si kao u meču, samo što ja se ne svađam, ne raspravljam se, brate. Da. Da, kao isti si koji oni. Nisam to rekao. Ne, ja ne zameram nikome, ja govorim samo u svoje ime. Ja ne bi mogo, Osmane. Ja ne bi mogo. Imam jednog druga koji kaže, alo bre, alo ozbiljan mangu, da sa, ono. Čuo sam taj TikTok što ti to ne otvoriš, ja kažem, da van nema se bat, ne mogu ja ti. Hajde bre, skinut ćemo se bre goli bre, ako stvarno to ima, kao može soma da zaradi. Reko, vaj, ne mogu, stvarno ne mogu, reko, mani u pičku, materinu, ne, nisam, ja za to, razumeš? Evo, pišu ti, ajde, jedan meč. Sam. Evo, kažu ljudi, ajmo jedan meč, ja i ti da odigramo. Ne, hvala. Ja sam sad bio, ja sam na Kristininom TikToku, ja to otvorit neću, tebe sam ispoštovao, jer sam obećao i ti si mene. Kaže ova Miki, nije to blam, to je bodrška čistija nego oni pokloni u zadrugu, u zadruzi gospođo. Ovaj, nema veze što ne znate padeže, ne ljudim se ja, ovaj, da vam nešto kažem. Nije problem u poklonima, problem je kome šalje. Ko su ti ljudi? Šta? Šta dobijate vi time? Ti ljudi socijalno ugroženi, nesposobni za rad. Ne mogu da nađu posao. Invalidi pa treba da im se pomogne da, za operaciju, za ovo, za ono. Ja bi to razumeo. Podrška čega? Ček što dolila devojka vodi. Evo sad posao. Jedan predlog, Miki. Da. Tu da ti otvoriš TikTok. Kažu ovi cari da Lila po 15.000 eura ne bi dobiju. Pa po 150 da Bog da dobili, meni je drago da moj drug dobije pare i sve to. Ja kažem da ja to ne bi mogo, ne bi imao želudac. Ja to ne mogu. Iako sastavljam kraj s krajem, živim kako živim, snalazim se. Ali to ne mogu, ne bi mogo, druže. Da ja nekom vičem tapkaj mi, daj ružu, daj, pa nemojte me zajebavati, idem radim kod tog druga u restoranu, sad ću raditi tu kao voditelj, planiram do godine isto neki posao ovdje porodični, da radimo, da proizvodim neke ajvare, džemove, nešto realno, da tapkam ja, pa ja bi sebe smatrao jako neuspešnim i neozbiljnim čovjekom. Sad sam te, brate, vidi, sad sam te snimio da govoriš samo tapkajte, tapkajte, to kad sad pustim na Instagram. Ne, nemoj molim. Nemoj molim te, to će budale da misle da ja igram meč. Nemoj molim te. Nemoj molim te. Novinari, to, novinari, oni su luđi od nas, oni šta pisati, evo ga i Miki na TikToku tapka. Nemoj mišljati izgovaraš to, pošto smo sad dali nekom ideju, možda te snimi to da dogovoriš. Mi smo igrali tapke, ali sa sličicama, sa albumima, je se sećaš? Da. Ovo su bile tapke. Ovo, pa ono, ko okrene sličicu nosi. Pa malo pljuneš na ruku, pa znaš ono, da, bilo je toga. Pa bilo je toga, pa da uhvatiš ovako. Ono kad uhvatiš ovako. Da. Ovi bre, ne znam šta su, jesi igrao klikere, jesi brate? Kako ne, Bože, kako, kod mene u selu, kunem ti se životom, bio bata opajdo i dan danas postoji.
on ti polupa kliker staklenac na pola kad udari. Stavim, tako stavim, ja to znao s klikerom. Polupa ti kliker na pola, ideš kući, plačeš. A ova sam ja volao da skupljam te klikere, jebate, da ih kupujem, da... Da. Ono šestoperac, pa one džombe, pa metalne one, pa jao, što je to bilo. Pa je igranje na okiš, ne znam kako se kod vas to zvalo. Kad je crta povučena, pa se igra u tom krugu. Izvini, Irena, onda nisam ja dobro pročitao, u redu je. Porcelanci, da, da. Bilo je u porcelanci, to su bili, pa globus onaj veliki. Ma druže, mi se igrali, pa ja sam detinjstvo proveo napolju, pogotovo mi smo išli u šumu, stalno Kupinovo okružen obetskom barom, ovaj, kako se zove, ovaj, šuma, drveće, pravili lijane, pa se spuštali sa hrasta velikog, ono 30 metara, vežeš lijanu, pa sve kao tad zvalo. Nema to, znaš, ali... Šta kaže, nikad nisi bio, valjda ćeš doći, čovjek. Ali gledao sam na televiziji, baš je lepo, lepo mesto. Ništa, osmoreš. Koliko traje ova naša emisija? Ovo je najduža emisija koja je postojala, brate. Sve se vodio po... A tu nema određeno vreme, znači to mi možda kenjamo do sutra. Pa da. E, a vidi još jednom, nek vide ljudi, što, gde ste videli nekad ovakvu gibanicu, vidi kolika je. Vidio. Pogledaj. A čekaj, sa sirom, jeste sir unutra, a? Sa sirom. To ja, znaš kako pravim, ja to pravim u ovoj staklenoj, vidiš, i stavim papir za pečenje. Stavim tri kore dole i onda ove druge kore gužvam i stavljam u fil taj sir i jaja ljudje i slažem. I onda zalepim kore, tri kore ispadne ovako kao kolače iz vas. Novi Sad, 5, 10. Šta Novi Sad? Ma tu jedan ortak mi nešto govori da prozor. Pa žalju mi srca, Miki. A, srca. Ospane, kobasnice su tu. Ulen, sve. Ali se neka dobro jelo baš. Pa kod nas Vojvođana to mora da bude uvek kako treba. Ne pravi mi zazubice. Pa moraš doći. Šta je srem, brate, a? Osmane, lajke, rasturija, džubre, odvorište. Jebat ću mu mačka sebe pičku. Pa moguće? Moguće. Kaže, ovaj nije, priznajem da je slavonski kulen najbolji koji sam jeo. Evo, jedan kaže, nije to slavonski, nije, ali i naš frenski nije loš. Pogotovo ovaj deo tamo oko Šida, Adaševaca, Kuzmin pravi isto dobar kulen. Slovaci prave dobar u Petrovcu, isto oni stavljaju dosta kima, ali najbolji je tamo ono Donji Miholjec i to. Slavonski kulen je pravi. Dobro, idi vidi gde je odno to džubre, molim te, idi. Jeste, po Arsenu Dediću sam dao sinu, ime Arsenije. Je li po stepeništu? Šta je uradio? Ceo džubre, skroz, ceo džak, lakiša, ceo dvorište po džubretom prednjim delom. Niki, čekaj da vidim samo šta mi Kjer uradio napolje. Ajde, važi. Ovo je Stefanov idiot što ga doveo. Nije Laca idiot. Što si radio? Je bil li ti mamu u piću? Ne, prosim, ne. Slušate narod. Je bil li ti u... Jebote. Znaš šta mi napravio dvorište? Deponiju, brate. Sami ste krivi. Au, brate. Evo ovaj jedan kaže, Arsen Dedić dobio ime po Arsenju Čarnojeviću, vrlo moguće. Njegov brat Milutin Dedić, koji je preminuo pre nekoliko godina, je živeo u Beogradu. Arsen Dedić je inače, znači Šibenika, Arsenov deda je bio pop, koliko mi se čini pravoslavni, ali, znaš kako, to je nebitno sve, veliki umetnici, pogotovo, ja Arsena smatram jednom od najvećih umetnika u Jugoslaviji, generalno veliki umetnici pripadaju svima.
i veliki umetnici nemaju ni nacionalnost, ni versku, veru, ispovest, ni ništa, i u tome ne treba pričati, ali dobro, znam za taj podatak, za Arsenija, hoću da kažem da veliki ljudi svima pripadaju. Arsena obožavam. Miki, ja ću da se odjavim, sad ti možda ostaneš. Pa da... Nemo, idem ja sam zbog tebe ovde. Kako se isključujem? Ne, čekaj da se eto isključimo normalno iz emisije, da se zahvalimo ljudima koji su sad bili na našem eto ovom gledanju na radiju, da ih pozdravimo sve, pozdravim i te koji su kod tebe, brate, posebno se zahvaljujem što si mi pružio šansu i eto došao si kod mene u emisiju. I veliki pozdrav još jednom za moje Mikijevce koje uvek zaboravim da ne pozdravim, a ti ljudi su uvek uz mene, nikad ništa nisu, znaš, ni se svađaju s drugima, uz mene su šta god treba, tu su, razumeš, pozdrav za celu ekipu i toliko isto od mene. Pozdrav za tebe, za tvoju porodicu, Miki, i nadam se skorašnjem viđanju na TV-u, da te vidimo na Pinku, ako Bog da, uskoro u toj emisiji. Uskoro, da. Držim ti, eto, palčeve da što pre dođeš na to da. Ovaj, radno mesto i da promeniš malo, da daš malo ovaj... Bebo, eto, pozdrav, da. ...veter u leđa, eliti. Koliko da sad ljudi gledalo? Bilo je dosta ljudi, brad. Sad će ti da proveri, pa će ti reći. Pa reći mu, hvasit ćemo poruku. Jel gledalo jedno 300 ljudi? Ma kako, ma... 300 bilo je, ko zna koliko hiljada ljudi? Bilo je dosta... Posle će ti imati pošalje da vidiš. Jel... Vide, kako da ugasim sad ovo? Pozdrav, Miki moj, idem da čistim ovo dole dvorište. Da, na koje dugme da ugasim? A? Šta da pritisnem?